Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo našim partnerima iz Volta. Kao što znate, Volt je sajt za kućnu dostavu. Napravite profil na Voltu, ukucate promo kod Agilast i ostvarujete 400 dinara popusta za prvu poručbinu. Dakle, kod Agilast 400 dinara popusta na prvu poručbinu. Također želimo se zahvalimo našim partnerima iz Red Bulla, kao i uvek. Hvala vam puno na podršci koju nam pružate sve ovo vreme. A u današnjoj epizodi, tačnije u naredne dve epizode, imamo nove partnere. U pitanju su Isla pastile. Ove sa trešnjom su mi gotivne zato što ublažavaju tegobe sa grlom i tretiraju glasne žice, što je veoma dobra stvar kada je moj posao u pitanju i kada je posao u pitanju svih ljudi koji se bave javnim nastupima na bilo koji način. Tako da je cool. Pored toga što ima ova sa trešnjom, ima ih još nekoliko, sad ću pogledam, ne znam na pamet. U pitanju su, dakle, pastile sa moss i ginger, u pitanju su pastile koje se koriste protiv suvog nadrženog kašlja, a ove su također, dakle, protiv suvog nadrženog kašlja, ali i za glasne žice. Super stvar, hvala vam puno također na podršci. Želimo da pozdravimo sve one koji nas podržavaju jednokratnim donacijama preko PayPala. Ukoliko želite to da uradite, možete uraditi preko linkova koji su u opisu podcasta. I hvala svima onima koji su naši mesečni pretplatnici preko sajta Patreon. Beskreno vam hvala, vaša podrška nam je beskreno važna i bez vas ništa od svega ovoga ne bi bilo moguće. Ukoliko želite i vi da nas podržite preko Patreona, to možete da uradite preko linkova koji su u opisu podcasta. To bi bilo to što se tiče ovih servisnih informacija, nazovimo ih tako, a sada da pređemo na našeg gosta. Veliko mi je zadovoljstvo i ogromna je privilegija da predstavim svog sledećeg gosta. U pitanju je neko koji je, pa barem što se tiče moje generacije i mnogih drugih generacija, ne samo u Srbiji na prostoru bivše Jugoslavije, već i u celom svetu, bio jedan od idola i jedan od klinaca kojima su nam roditelji pretili zašto ti nisi kao on. U pitanju je možda i najtalentovaniji, najveći violinista trenutno na svetu, čovek koji je do svoje 16. godine odradio 1000 zvaničnih koncerata, profesor je na Džulijardu, pored toga je svirao za papu dva puta, svirao je za dva predsednika, za Gorbačova u Rusiji, za Ronalda Reagana u Sjedinjenim Američkim Državama i to sve pre svoje 10. godine života. Njegovo ime je, u pitanju je jedan jedini neponovljivi Stefan Milenković. Šta gledaš? Gledam sve knjige i to. Da, ovde ima deo na engleskom. To je tvoja leva strana. Da. Ali imam tu i dosta domaćih autora. Uglavnom su mi tu strane knjige i odnosno knjige na engleskom i domaći autori. Mm-hmm. Ali mislim, mešano je ono, svega i svačega ima. Pa tako i treba da bude ostalo. Da. Zamisli neko ko ima samo jednu temu u biblioteci, ali nešto nije u redu. Da, to obično, ali to se dešava sa... Zazirimo takvih ljudi. to se dešava s vremena na vreme sa ovima, samo da uključim ovu, molim te, to se dešava s vremena na vreme sa ovima fantasy, sci-fi... Dobro, to je da imaš posvećen kutak za to. Ali ja znam ljude koji su samo to. Imaš ove koje su ložene na ezoteriju, oni uglavnom imaju samo to. Da. A sad, znaš, ne bih da generalizujem, opet će neko da me naš u komentarima ili nešto, ali kao, primetio sam da postoji trend ima simptom ovih ljudi koji čitaju ove motivacione knjige. Self-help. To. I ono, imaju tako sjaset tih nekih, ali uglavnom slabi su sa umetnačkom. Sa prozom, poezijom i šta ti ja znam. Meni kao hrana, ono da je kvalitetna i raznovrsna. To treba organizmu, tako i za mozak treba malo ipak raznovrsne literature. Da, znaš, ja nekako, nekako sve što treba da saznam i da naučim, pokušavam to kroz umetnost više nego kroz tu vrstu literature. I teško mi je da je čitam. Čitao sam i kad sam morao. Da, stručnu literaturu. Kao i svi mi vade, da. Kad sam morao, čitao sam je, bude tu i tamo nešto što me zaista zaintrigira ili što mi pomaže da razumem bolje, da dopunim znanje kada je neka druga stvar u pitanju. Ali u suštini, znaš, tipa, ne znam, ono, kad smo radili
Dostojevskog, ono, ok je da pročitaš nešto iz psihologije, znaš. Okay, aha, znaš, da. Ima dobrih eseja da. O njemu i o njegovoj prozi sa tih naučnih aspekata, što je super stvar, znaš. Kako da ne, o, ali kad bi svi to radili, ali sad to je već... Ono, čekaj, Dostojevski, sad ću da vidim, imam app, ono, imam sumarum, ono, Braća Karamazov za 3 minuta da pročitam kao. U, da. U čemu se radi. Na Wikipediji. Da, ali ti si sad si mi rekao da si uzeo celokupnu kolekciju Alana Forda na iPadu. Jesam, pa gde drugde da nađem. Mislim, bio sam ono, u Banja Luci u tom trenutku i ovaj mi prijatelj kaže, ja vidi izložba, Alan Ford, pomislim čoveče, od kad nisam čitao to. Bio sam u krevetu i ono kao, stvarno je najlakše da samo klikneš i pomislio sam, a to mora da postoji, i postoji. Da, za, eto, euro i po. Stvarno, aha, sve skenirano, ali nije isto jer ono scrolluješ ovako, nije to to, ali odmah mi je bilo smešno, mislim, to je legenda. Ali zoomiraš ili... E, ne mora, tačno je tako kao je strana. Da, imam ovaj iPad Pro, inače iz njega čitam note. Aha, stvarno? Da, pre toga sam koristio onaj drugi iPad koji je manji, pa kao i tad sam se palio i mislio da je to najgenijalnija stvar dok nisam kupio veći. I onda sam tek shvatio da nisam pre ništa video. Da sam većinom svirao na pamet. Ali sećam se kad su se pojavljivali ti iPadi da se otvaralo pitanje funkcije tog proizvoda. Kao, znaš, nije telefon, nije kompjuter, kao gde mu je mesto u društvu, ali vidiš. Pa jeste, i fakat, recimo, ne bih ni uzimao ove veći da nije zbog nota. Jer je malo glomazan i to već graniči se sa laptopom. Da ne kažem i po ceni, ali baš kao dimenzije, to ti još jedna stvar koju vučeš. Moja torba sa kompjuterom, dobro, imam 17-inch, znači 17-inča laptop zbog gaminga, koji vučem sa sobom, ali u šasiji od 15-inča. MSI, znači to je najbolja stvar koja se ikad desila u mom životu. Čekaj, pored rođenja sina, ali ovo je ipak došlo pre. E da, kako je počelo to? Ljudi ne znaju, ne znam da li znaju, ali da si kao ono die hard gamer. Da, počelo je od početka, ono Donkey Kong, to sam se palio na to, da onda, pa ne znam, Atari, nešto. U stvari, pre toga Commodore 64, aha. Nisam nikad imao 128, i taj Commodore nisam znao da koristim, u stvari, to mi je ono kaseta sad, pa kao učitavaš, ja mislim da ovi mlađi ni ne znaju o čemu se radi uopšte. Šta je kaseta prvo, drugo, da se nekad igrica igrala sa kasete, to isto i meni zvuči čudno. I onda te neke igre, pa Sega, Sega i posle i onda PlayStation, Shadow of Colossus, to mi je, volim fantasy, znači što god je fantasy, daj mi štit, ne treba štit ako imam ono oružje za dve ruke, buzdovan recimo, da. Može i sekira, nije loše, i daj mi nekog zmaja da ga ono... Da ga gađaš. Da ga gađam, ja sam okej. Okay. Čekaj, bio je neki, zaboravio sam baš to sa zmajevima, pa si onda mogao da uhvatiš zmaja pa da ga jašeš, ali neka legendarna, nije Zelda... Možda jeste Zelda. Pa ima mnogo na tu temu. Neki su uspešniji od drugih. Da, ali bilo je baš kultno i to je bilo na onim ranim PC-evima. Nije Dragon's Quest, nego tako moguće se nešto. Moguće da je tako nešto. Da, King Quest, to je recimo prva igra na kao laptopu Compaq. Sećam se da sam kupio prvi laptop, onda sam ga pokrivao sa nečim da mi ne pada prašina. To je bilo 97. Da. Ko je to laptop bio? Compaq, nemam pojma. Neki, da. Ono, 200... Ne znam, 200 megabajta ukupno. I onda sam imao taj King Quest igru. I posle PlayStation, dok nisam otkrio World of Warcraft. Ili drugim rečima, ono, crack. Znači, to je... Da. To je strašno. I onda sam tu ušao. I to su me svi moji prijatelji, umetnici, u stvari violinisti, su već bili napaljeni na to. I to iz New Yorkske filharmonije, sa Juilliard. I kao, znaš ti Warcraft? Ja kao, ne. Jer nisam igrao onaj Warcraft 3. Odnosno Warcraft, ono kao real-time strategy game ili Starcraft i to. Nego sam odmah ušao u World of Warcraft i to je bilo to. I od tad, uvek, znači to provejava nekako, jer na turnejama često sam sam, 200 dana u godini sam na putu. Da. Dobro. Šta si bio u Warcraftu? Uvek tank. Uvek? Uvek warrior, znači od početka je bio warrior i onda sam i to arms warrior, ko zna šta je to. Fury ne toliko, ali... Healer. I healer. Posle sam ja sve, imam svakog lika na maksimalnom nivou, igra sam sve uloge, DPS, sve. Sve. I volim da lečim isto sa druidom sam. Zavisi od ekspanzije ko je dobar u tom trenutku. Tako da sam u legi reče sa druidom.
I bio sam solidan. Ono, radili smo plus 15, 16, što je za mene bilo dosta, ko zna. Znači, sve ovo je ko, pričam na grčkom nekom, ali ko prati ovaj to, ali tank, to mi je, uvek se voleo Warrior, uvek se vratim na Warrior. Wow, čoveče, ovaj, ja se da, sećam. Da, wow. Da. Yes, it is. Da, da. E sad, ko je razumeo, ono, taj da, defi- stvarno, taj defi- World of Warcraft. Da, taj definitivno igra, ono. Ovaj, sećam se prijatelja, jedan moj prijatelj dobar, ovaj, neću ga imenovati, ali zna on vrlo dobro. Je Henry bio, Cavill. Da, je bio, on je veliki, da. Je bio možda najveći, ono, WoW, Die Hard, brate, on je to igrao kod ide na posao. Znači, ustane i ono, između 12 i 16 sati, ne, znaš, prosto, ne, prosto nerealno. I onda se pojavila ta ekstenzija, ja sam zaboravio kako se to zvalo, beše. To je bilo ludilo. Neka 2005, na primer, se pojavljuje ekstenzija za World of Warcraft. Ekspanzija, to je onda možda bio Wrath of the Lich King. Tako, ne znam. Ne možda znam, možda jedna od najboljih po meni. I znam da su se ono redovi čekali, da je bio kao worldwide, da, dokuje da, u ponoć. Da. I da se to čekalo. Ili Burning Crusade, to je prvo. Znaš, i onda se to čekalo i sjećam se da on tada to čekao. I ovaj... Kampo, ono, spavao ispred ranje, verovatno. Da, da. I kada je počeo to da igra, tada su svi njegovi životni problemi počeli da eskaliraju. I u jednom trenutku mislim da mu je supruga rekla, pa znam tada, znaš, ono, oženjen se čekao. A još je bio u braku, to me čudi. Ako je dogurao uopšte dotle. Bilo pa zonu, slušaj, da. ili, znaš, i onda je, to je prvi put da sam ja čuo za tako nešto, posao sam čuo za još gomilu primjera, da, prodao svoj nalog, aha, ono, tipa kao na eBay, da, tako da, nešto, da, da. I uzeo je u to vreme 1000 i nešto funti, na primjer, i uspeo da proda svoj da. Nalog. Da, to ima smisla neko ko je investirao, to su sati, pogotovo pre, sad su to pojednostavili malo, načinili tako da možeš da provedeš manje vremena da dostigneš isti rezultat, istu opremu, isti rating, šta ja znam, ali pre je to bio grind, takozvani, znači to melješ i ne znam, ako radiš PvP, to je znači ono igrač protiv igrača, ja sam to u jednom trenutku i znao, ono koliko ti treba, znači puta da budeš u tim battlegrounds, koliko puta treba da ubiješ ono, neprijatelja, da ti treba tim od 7-8 koji samo za tebe postoje, da bi ti mogao da ostvariš to, da bi bio neki general svih generala, da bi na kraju dobio neki kozmetični oklop u stvari, da se sav pušiš ono, na bojištu, ovaj, ali to se prevodi u mesece i mesece igranja bez prestanka. I da, tako to je, da to me ne čudi uopšte. Definicija onoga što ljudi nazivaju socijalni kapital. Da, ali to zavisi od ličnosti, ja bih samo da kažem da ovaj, neki kažu, ah, pa to je ovisnost je u igrici. Ne, ovisnost je u ličnosti. Da. I onda, a tako je napravljeno, ako hoćeš da budeš dobar, da imaš neku ivicu, neku prednost u odnosu na drugog i to, da nema kraja, ta šargarepa je uvek malo ispred. Da. Ali u igri samo ti uvek možeš da staneš i odeš, ali... Znaš kako, bolesti zavisnosti funkcionišu vrlo, znaš, i sa svime uvek može se stane i da se ode, osim ovoga što izaziva fizičku zavisnost, znaš, ali opet... Ili emotivnu i psihološku, to je još gore možda. Da, možda, da, to su sad otvorene debate, ali da. Upravo sa tim ono, emotivnim, psihološkim zavisnostima, ovaj, tu se koplja lome, znaš, posebno je problem sa decom u tim formativnim godinama kada ulete... Znaš, mislim, ja sam na neki način ovaj, bio do jedne tačke die hard što se tiče igrica, ali nisam došao, dakle, čačnuo sam malo WoW, čačnuo sam malo kad se pojavilo to vreme i Counter-Strike. Moja poslednja, ono gde sam provodio noći, je bila Quake 3 Arena. To je bilo i ono Ray Gun i to kad nađeš pa samo skačeš i pucaš pa smo, znaš, ono, pa ogoliš ono scenografiju potpuno da samo kao, znaš, mislim, to je strašno bilo, to se pretvorilo u potpunu budalaštinu, pozdrav za Valeta koji nas je sve ubijao do jednog. I to je bila neka 2003. 2004. tad sam skroz prestao. E pa tad, ti koji su stali tad su okej, okay. Oni da, su da. Čisti ostali do danas. Taj koji nije tad stao, je počeo tad, taj se zezno. ali mi je recimo zakačen. Ostao kao zarađali neki ono
mehanizam, da. Mortal Kombat mi je ostao. Znači, Mortal... A, da, pa dobro, to je klasik, ono, baš. Da, ali to neću nikad zaboraviti. Dan kad sam ja prvi put video Mortal Kombat, bilo je u braći Jerković, ovaj, naselju, bila je neka buvara, ovaj, u blizini osnovne škole Jovan Ivanović Zmaj i Đura Daničić, ovaj, tamo u Meštrovićevoj, i ili to bila, da, Meštrovićeva, mislim da je to Meštrovićeva bila, i, ovaj, i ulazimo dole u rupu i vidim kabinet, i na kabin, u kabin, na kabin, i vidim kao tuča se igra, a kao nije Street Fighter. Aha, da. I u fazonu sam, ovaj, šta je ovo, šta je ovo? I kao deluje potpuno realno. Znaš, to je da, bilo da, meni on, da, i onda taj gor, ta krv, to. Da, ono kad mu izvadi kao kičmu, glavu, glavu sa kičmom, preda glavu sa kičmom mu izvadi Sub-Zero ili ovaj, kako se zove, ili Kano. Nema naš, dalje. Ono. Ili Kano mu zabije ruku, izvadi mu srce, ono puca u ruci dok ga on drži i kaže fatality. Ja sam bio kaplje krv sa slova, ti si u zonu, to nikada u životu nisam vidio. Da. Znači, taj trenutak je za mene bio, ne znam kako to da objasnim uopšte, i od tada do dana danas ja igram Mortal Kombat. Znači, super. To je jedina igrica koju nisam mogao prestanem. Jel ima takmičenje i dalje u Mortal? Znam da ima u ovom Street Fighteru. Aha, da. Da, to, e, ono, ima, huge. Ima, ima i u Mortalu, takođe ima ogromne, da. Su, ono, baš je to, ovaj, i baš je, baš, baš je huge, i ima da se pogleda, ono, na YouTube-u toga ima. Mislim, u Americi ima, ne znam da li ovde ima. E, pa ne vjerujem, možda na nekoj maloj skali, šta ja znam, ali problem sa nama umetnicima, u stvari, ako si puno na putu, ja sam oko 200 dana u godini na putu, do korone, mislim, sad, ovaj, sad je sve stalo za sve nas, ali oko 70-80 koncerata godišnje, stalo sam u nekom hotelu između probe i koncerta, neću da kažem da se dosađujem, ali imam tog vremena nešto između, onda je idealno kad imaš i to, naravno, puno vremena ode na e-mailove, na sve ovo drugo što mi radimo, isto tako, sam si sebi menadžer, PR, sve, ali onda vakum, ja ne gledam televiziju, inače već 12 godina, nije da se hvalim, nego prosto nemam kablovsku tamo u Americi, a ovde kad dođem pogotovo, ono malo što sam video, kao, oh my god, da, hvala Bogu da ne gledam, ovaj, i gledam, volim filmove, serije i to, ali dođem u hotel i uopšte ne uključim televizor, ali prva stvar je priključujem laptop, pre nego što izvadim violinu. Da. Laptop sve postavim i jedini zahtjev mi je da ima Wi-Fi u sobi. Znači, može bude bilo kakva soba, hotel, baš me briga, ali Wi-Fi, ako je slab signal, baš me briga kako se taj hotel zove. Da, i koliko ima zvezdica. Mogu da mi kažu šta go, ima 12 zvezdica, znate, mi smo u Abu Dhabi, baš me briga, ali Wi-Fi je spor. Da, ne, upload mi nije dobar. Upload ne radi, da. Da, nama, na, meni je isto sad, otkako radim ovaj podcast i to, praktično počeo sam da živim na internetu i, ovaj, i sad već duže vreme pričam o tome kao sumnut, nikako da se iscimam da zapravo kupim dilerski telefon, da ne nosim više ovaj smartfon, zato što sve aplikacije su mi tu i konstantno sad pod izgovorom posla ja to refreshujem, gledam, i ono, povećava mi se broj sati, ono, screen time, hoću se ubijem. To je boljka današnjeg života, mislim, za sve. Da, ali zato mi je i gde god da idem, upload, ono, znaš, treba da okačim epizodu, treba da, da radim, znaš, treba da radim, pogotovo, da. Treba gomilu stvari da radim, živim od toga. Da, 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 da. I kao, znaš, odem negde i onda te ljudi ne razumeju, ovaj, kada si, ono, decidiran u fazonu, daj mi dobar upload, znaš, da je, i kao, treba mi neki dobar, da li ima kao landline, znaš, isto mi treba da, kao na kabel, stabilnija je konekcija kada da, si na kablu. Da, da. Posledno što često i snimam nekada intervjue online i onda je potrebno da si na stabilnoj konekciji. Znaš. Wi-Fi nije tako stabilan. Ne, ne, znam. A reci mi, ovaj, pominjao si, dakle, si počeo sa Commodorom. Meni je, dakle... Pa sve od početka. Sve od početka, ali meni, je, meni, meni su ono ostali, dakle, Paperboy je bila jedna od prvih igrica koju sam igrao. Jesi igrao Paperboya? Ne. Nisam zašao, recimo, za koju to platformu bio? Ja, da smo na Commodore-u igrali ili na Amigi. Nisam siguran Amiga, na koje. Amiga, wow. Da, Amiga 500, tako Blast nešto mislim. Blast from the past, da, to nisam čuo, Amiga. Ne sjećam se toga, to, na početku su bile to neke ono nešto, pikseli, i onda već se pojavio Atari, i tu je bilo par, više se ni ne sjećam koje igrice, a onda na Segi u stvari bio onaj Altered Beast. Što je to? E, to je... To je neki junak, mislim da je sve u nekom grčkom, starom grčkom dobu, aha, neke mitska bića i tako dalje, i on koji krećeš nivo, ja mislim da nikad u životu nisam prešao prvi nivo, da, ali sam obožavao igru, to, i onda kao krećeš i onda kako uzimaš ne znam koje poene, ubijaš neprijatelje, ti se pretvaraš u nekog ono...
vukodlaka, kao onda si super moćan. Uje, ne znam, nisam to igrao. Meni je, meni je to, što se težine tiče, prva sa kojom se na taj način susrebila Prince of Persia. A, znam. To je ono, znaš, dok sam ja skapirao point u te igrice u jednom trenutku. Bio sam malo spor, da. Ali ja se recimo na Segu nisam primio dugo, meni je Sega bio, ja sam bio ono anti-Sega, za mene SNES bio samo ono Super Nintendo Entertainment System i to je za mene bio Donkey Kong, Mario, te stvari kao da, to, da. Tu sam ostavljao, dušu sam ostavljao tu. I Segu sam izbjegavao sve dok se nije pojavio Boogerman. Boogerman, dok se nije... Reč, ono, da, ime. Znači, znaš ko je to užasno. Znači, to je ono, ortak, razumeš, baca sline, prelazi nivo tako što uđe u WC šolju, znaš, prdežom ono ubija protivnike, mislim, totalno. I skuplja one četke. Užas. Četke za WC, na, mislim, znaš, sve zeleno ljigavo. Sad moram da nađem to, moram da vidim kako to izgleda. Ja, Boogerman je ludnica, znaš, to je to kad sam vidio, i tako da vidiš, imam ja tu neku sklonost ka tom goru i ka tom ekstremu i tim stvarima, na. A to je zabavno, super. To je tada bio početak, čoveče, kad nešto razmisliš. Sami početci, pre toga nije ni postojalo ništa, osim onih loptica, ono, dve loptice između kao. Da. I onda već PlayStation se pojave i tako. Ja sam mislio, konsol je prosto odgovor na sva pitanja. Kako uopšte možeš da igraš igru bez džojstika? I oni koji su kao igrali PC games, to nisam razumeo da ti nešto pipkaš tu na tastaturi. Dok nisam onda probao Warcraft. Da. I to mi je trebalo malo da ukapiram kao maus, nešto. Ali jednom kako to... beše SWTR, ne? Di... Šta kažeš? Da, VASD. VASD, da, ali tu imam, mislim, sad tu imam 1000 nekih makro, a to su preprogramirane radnje. Pa da, normalno, mislim, znaš, ono, pa ovde je klik, sve da bude instant, da ne gledam više dole uopšte, nego moram da, pošto sam tank, ja sam odgovoren za grupu. Mislim, gde ja tu i svi mi, sad, ono, hey tank, man, what the hell was that? Koliko su puta se drali na mene, onda sam stvarno odlučio da moram da budem bolji. Da. To je blam, niko neće da bude tank, jer si uvek kao prvi i ako ti zezneš nešto, okreneš bossa, ubije celu grupu, uvek si ti kriv. E se igra u različitim vremenskim zonama. Da, pa u stvari ja sam na američkom serveru, brat mi isto igra, on je u Evropi, pa nekad. Ali ono što sam teo stvari da kažem još prije je to najbolji aspekt te igre ili bilo kojih igara, pogotovo ako su MMORPG tako zvani, znači ono masivni multiplayer online igre, je taj društveni aspekt u stvari. I onda ako, ja znam da sam mnogo manji igrao ako nemaš s kim, nemaš grupu ili nisi u nekoj gildi ili kako se to već zove, tamo bio sam i u gildama i tako, ali onda je to i obaveza, vremenska obaveza, da sad ti moraš, ne znam, određenim danima, to nisam nikad mogao, zato sam se uvek fokusirao na ono manje grupe od 5 i tako, ali ako imaš društvo i kažete, hej, ajde se nađemo, ne znam, za 2 dana, utorak, uveče, možemo malo, to je onda super zabavno, onda je igra samo... razlog da se ono nađete i zezate u stvari. To je. Tako da tu vidim jednu vrednost i ako ostane na tome, to je lepo. Neko odigra fudbal, neko radi i to. Mm. Neko tu i tamo umesto da sedneš igraš karte ili ne znam Dungeons and Dragons, sedneš i odigraš par sati sa društvom i to je zabavno. Jeste. Da, a je si cepao LOL ili Dotu možda? E pa, jesam League of Legends probao. Dok nije izašao Heroes of the Storm. Heroes of the Storm, to je Blizzardova verzija i to mi se onda više dopali, to sam dugo igrao isto. Ajde, daj mi sada top 5 igara, pa da završimo s tom temom. da, stvarno može. Pa, iako WoW ostaje kao nekako podloga za sve, Dark Souls. Cela serija Dark Souls, to je ono baš za hardcore. Možda budeš uporan, teška igra i tako. Dark Souls, Skyrim, Shadow of Colossus, wow, uvek, ajde da dodam još jednu, ne znam ni ja šta, neku ono, stariju, ne znam ni ja. Ico. Ico? Eco, E-C-O, mislim da se tako, to je Japanac jedan koji je radio i to je baš, to je kao igra... puzzle cela, znači stalno rešavaš nešto i to je užasno neobično. I svaki put kad je iza igre japanski kreator, te igre su neobične. Da. Atmosfera, muzika, sve je čudno. Eko,
to je strava igra. To, ne znam, ono tad nije ni napravio. Svi čekaju neki nastavak. A kada je to bilo? Koja je to godina? Pa ima 10, 12, 15 godina. A, znači posle 2000 govorimo. Da, da, to je ta Shadow of Colossus i ko to je taj period bio. Eto, to je pet. E sad, kako si uspevao da kombinuješ ono, sve to sa svojim životom koji je, pa brate, znaš, sve samo neuobičajen? Da. Mislim, kapiram da je tebi tvoj život normalan. Pa i nije baš. Kad nešto razmislim, ono, stvarno i nije baš. Ali u odnosu na nas, ono, obične smrtnike, znaš, ti si, znaš, živeo jednu sasvim drugačiju verziju svakodnevice. Pa, mislim, pitanje je vremena, kažem, te turneje traju dugo, često ima dosta lufta i između ja vežbam, onda si sam, da. Prosto, i onda, eto. Ali, jedini način da se sve postigne je neka organizacija vremena. Mm-hmm. Prosto bez toga odjednom nemaš vremena ni za šta. E da, to je sad ono jedna super tema, ovaj, zato što si malo prepominjao kao to mi umetnici, ali s druge strane kao si i sam svoj menadžer bio i šta ti ja znam. Ovaj... A to je danas umetnik, mislim, ti imaš menadžment i to, ali i dalje dolaziš do toga, ti možeš da kažeš neću da odgovaram na mailove, nek mi to neko radi. Ali to nije. Opet dođeš do jedne količine mailova koja moraš ti, jer ljudi očekuju da iza tebe na sceni si ti, a ne nekih 500 ljudi. Da, da. Ovaj, pa onda Instagram, da, može neko da ti vode. Šta, opet nisi to ti. I dolaziš do toga da većinu toga moraš sam da bi to bilo autentično, da si to ti. Ovaj, tako da u tom smislu pre... To se na neki način uvek radilo u stvari. I pre 30, 40, 50 godina mnogi kažu, a da, nekad su ljudi mislili samo na muziku, samo na umetnost i nisu morali da rade ove druge. Nije tačno u stvari, jer tad se to radilo samo na drugi način, analogno. I neko mi je pričao, baš da ilustruje tu priču, kad je tek počeo ovaj, Facebook i to. I sad stižu mi kao zahtevi za prijateljstvo i ja u početku prihvatim ono njih 5-6, i odjednom stižu neki drugi zahtevi ljudi koje ja uopšte ne poznajem i sad me grize savest, ako ja prihvatim, nisam uopšte kapirao da je to više, pogotovo za naš posao, nešto što za praktično da kažeš ljudima šta radiš i gde si i tako. Ne, da su stvarno to prijatelji. Ja sam mislio da su to stvarno prijatelji. I onda mi je rekao, ma znaš šta, Jesse Norman, znači velika operska diva, ona recimo nakon svakog koncerta bi u avionu pisala kao čestitke zahvalnice. Za razne te sponzore, za organizator, hvala, bilo mi je divno da pevam kod vas. Da. Što je meni tad, oh, šta pa, ja treba vama da se zahvaljujem što sam došao da sviram koncert, ne treba vi meni da se... ali u stvari to je taj pristup da ti kad dolaziš u grad, ne dolaziš samo u tu neku salu za koncert, nego dolaziš među ljude. Te sale ne bi bilo bez ljudi. Tebe ne bi bilo bez publike. Evo sad nemamo publiku na koncertima. Nije to isto. Mogu ja da sviram, ali nije to isto. Tako da ti neki najveći ljudi zaista koji su aktivni u karijeri shvataju da prosto ljudi vole kad im zahvališ, kad ih priznaš da postoje, kad ih vidiš u orkestru. Ovaj, na tu temu mi je jedan iz Santa Cecilia orkestra, možda najboljeg u Italiji, iz Rima, koji je ne znam koliko decenija bio prva oboa. I on mi priča sa usićenjem, maltene sa suzama, kako taj jedan dirigent, koliko je to njemu značilo kad je taj jedan dirigent u jednom trenutku rekao njemu baš i pohvalio ga i kao da ga vidi, a nije došao kao tiranin koji gleda to kao neku masu, formaciju koju samo ono gura vamo ili tamo muzički. I uglavnom, to je taj ljudski element i to je ono što mi radimo, ali danas ima toliko toga, zahteva vreme u stvari, a treba i vežbati. I onda tu već nije lako. To zaista nije lako održati i kvalitet, a opet da si u toku sa svim, a onda imaš možda i familiju i to. Da, već nije lako. To, i, ovaj, i pritom da ne govorim o tome koliko energije to s druge strane uzima. Da. Dakle, nije, čak i kada organizuješ vreme, čak i kada imaš taj ono, džep vremenski, pitanje je, znaš, kako se osjećaš, da li imaš ono, fokusa, snage, koncentracije, da nisi emotivno iscrpljen, da nisi psihološki izmoren, da nisi iznuren zbog nečeg drugog, fizički možda od treninga, od čega god. Ma da, evo jutro, znači,
Mi smo sinoć to snimali, ceo dan je bio užasno zamoran, to je već epilog 4 dana i proba i svega. Ja sam se zaista nadao da ću noćas da odspavam onako kako treba, da bih ovde došao svež i to. I juče pre, nakon tog snimanja, da li bih mogao da dođem u televiziju u 9 ujutro, a ja sam bio u Novom Sadu, da dođem u Beograd. Znači moram da se probudim u 5.30, 15 do 6, to znači spavao sam 4,5 sata. Da. Ali u stvari mislim da je mnogo lakše kada prihvatimo da postoji jedna varijabila u životu koja je neizbežna. Da. I da smo ljudska bića. Taj koji očekuje neko savršenstvo u svakom trenutku ili ostavi neki komentar, ne znam, pa ne deluješ mi baš očešljan danas, taj nikada nije radio ovo. Da. Ni ovo, što zahteva ipak i pripremu i sve, nije ovo samo uključiš iPhone i snimaš nešto. Nego tu ima produkcija koja nije mala i jedan nivo i to, sve to. A kamoli neku drugu aktivnost da je na turnejama stalno. To je zahtevno, da. Da, da. To je apsolutna istina. Ali sad, znaš, ti na sve to kad odamo i gaming tvoj, onda... Pa to je u rupama ti između bilo je, da. Jer naš posao je na neki način stihijski posao. Umetnost, da je nekad je turneja da imaš 11... koncert u 12 dana, a nekada imaš 3 koncerta ili 2 i onda imaš 2-3 nedelje ništa. Mm. Dobro, tad ništa, ja predajem na univerzitetu. Ali... Da, evo, ti predaješ, brate, ima ti i to, u Illinoisu predaješ. Da, tako, da, evo još do maja. U Illinoisu, ali si nešto i sa Juilliardom si nešto radio. Bio sam tamo 10 godina, dve godine kao student. Brate, Juilliard, razumeš? Izvim što sam te prekinuo kao, znaš kao, to je ono... Pa jeste, nije loša škola. Kao, ja, ne, ne, to. Stići ćemo dotle, mislio sam da kretat ćemo se kroz tvoju profesionalnu karijeru ono linearno hronološki. Treba da skinem vrućina, ljudi. Pa skini slobodno, šta? Jel mogu, a malo čuvao sam se. Skini slušalice, okay, lepo evo, odmakni, sekund, odmakni jer... mikrofon, skini slušalice. Super mi ode, nego odjedno mi je ono kao... Menu pauze. To. Pa hoće ovo... Da iskoristim ja ovu kratku pauzu da napomenem jednom utisku od kojeg ne mogu se odvojim uopšte, a to je... Hvala. A to je da moja keva sad da može da me vidi, ovo bi ja mislim bio vrhunac mog života u njenim očima. Samo nemoj da mi kažeš da ti je rekli, govorila kad si bio mali, vidi kako ovaj mali svira. Apsolutno tačno. Bože me se, izvini, evo ja ti se, po ko zna koji put se izvinjavam ljudima što je to bilo tako stvarno. Dakle, užasno je teško. How's my hair? Odlično je ti kosa. Ovo što je ostalo. Užasno je komplikovano objasniti mlađoj generaciji fenomen Stefana Milenkovića. Dakle, to mislim da je zaista to ostalo kao jedan ono okamenjeni prostor u vremenu, da, tamo negde, koji je definisao cele generacije nas koji smo rođeni tamo ono, od kraja 70-ih do sredine 80-ih. Dakle, da. Tu je ono, Stefan Milenković bio, kako bih to objasnio? Dakle, Amerikanci imaju Macaulay Culkina u ono Home Alone, je li tako? Samo to ono, tad nije ništa snimio, ja sam nastavio da sviram. Tako je, da, znači, ali govorimo o tom prozoru vremenskom, znači, Amerikanci su imali Macaulay Culkina, mi smo imali Stefana fucking Milenkovića. Dakle, to je bilo, sve što je bilo loše u životu, kako ovaj mali može, a ti ne možeš. Pa ne, to je stvorilo jednu mržnju koja traje i do dan danas. Znaš, ono, kao uvek sam ga mrzeo, one šiške. Nisam se ja sam šišao, ljudi. A on, ono, upicanjen u fraku, brate, stoji, razumeš, pred ono orkestrom celim. Pa shvatam zašto bi me neko mrzeo. Koliko je to iritantno. A onda su bile... A onda sad kao mi sa našom punkerskom dušom smo bili u fazonu, ali, brate, mi slušamo punk, mi vozimo skate, kao onda viš intervju Stefan Milenkovićom vozi skate. Čak je moj drugar, pozdrav za Tomu Bajkera, Tomu BMX, kaže da je jednom od tebe kupio šmirglu za skate. Da, sjećam se, toga nije bilo tek tako, onda se pojavio skate shop u Beogradu i kao, wow, jer to se sve kupovalo posebno. Da. Sklapaš dasku, stavljaš šmirglu, to mora neko da stavi ko zna, možeš ti sam da je nalepiš, ali mislim, ne izgleda isto. Pa onda ono sovine, Independence, sećam se, to su kao Bones, ovi točkići neki tako. A u stvari nisam nikad bio dobar u skejtu, ali sam obožavao. To mi je, znači,
Nisam propuštao vežbanje tek tako, ali ni lud ne bih propustio da se vozim svaki dan. Znači, to mi je bio ventil. To ono, kao bez toga ja štrajkujem glađu i neću da pipnem violinu ako ja ne mogu da se vozim. I onda ako je loše vreme, onda bismo išli u podvožnjak. Nemaš ništa. Mo, tamo u centru grada, Terazije. Na Terazijama, aha. Ma bilo gde, samo se sklonimo od snega ili kiše i onda dole se vozimo. Bio je dosta popularan ovaj podvožnjak kod Franša. Kod Franša dole, a tu su posebno ovi što voze roške, oni su baš bili kao, oni su to... Pa kod platova smo isto dolazili stalno, to je kao punkt bio. I tako, da, plato je bio za roške, trg je bio za skate. Da, da, da. Na platovu su slušali elektronsku muziku, na trgu se slušao rap. To je ono, na mnježu su bili, punkeri i metalci, tako da, nešto, da. Da, ba daš. Oni skinsi i nacoši su bili tamo kod Travnog, bila na prodavnica preko puta. Tamo su... nisam ni zalazio. Da. Ko će tamo da zalazi? Pazi, ja tek nisam zalazio. O, da, ojoj. Da, baš ono kao, ne znam ko su ti. Ovaj, kad si vozio skate, mislim, ono, šta si, osim olija i to, jesi znao još nešto ili... Pa oli, flip, 360, ono, radio sam, 360 pa flip, grind i nešto, mislim, nije to ništa bilo spektakularno, ali sam vežbao oko lud. Ne. Skakao sam, mislim da mi je, ne znam, tri skate-a, mogao sam skoro četiri da preskočim, to je okej. Okay. Mm-hmm. I onda sam skakao, ne znam, sa tri, četiri, do pet stepenika, mislim, da sam uspio da skočim. Ali tu i tamo bi se isto rasturao, sad nešto kad razmišljam, ovaj, ono, najgore kad skate udari u cevanicu. Da, da. Nekako padneš na njega, ona daska se samo ovako okrene i to... I to je bol, užas. Ili kad spadneš, ne znam, sa, ne daj Bože, sa nekog slajda ili grinda, spadneš sa skejta i onda se nasadiš. Ali evo i dan danas mi je žao, ja hoću da se izvinim toj osobi. Sam bio na trgu i uradio sam neki kao, pokušao sam grind, pao sam i kako sam pao, skejt mi je kao iz ono torpedo izleteo. I tu je neka nedužna žena prolazila, sećam se. I taj skejt joj se zabao tačno u stranu ovde iznad članka, u nogu. Jo, ja se sećam kako mi je bilo krivo. Ona, jo, uhvati se za nogu. Ja kao, izvinite, ona tela je već kao, ma ništa. Izvao sam klinac, debil. Da, mislim, ali, joj, kako mi je žao te žene i dan danas. Nadam se da... Nadam se da je okej, okay. da ima obe noge. Ne znam, baš ono, jer to je gadno to kad ti se zabode, pogotovo ne očekuješ i to. E, a šta da kažemo o riziku, kako su tvoji reagovali, znaš, ipak si svirao violinu. Da, pa to je što, mislim, to je, tako kažem, talenat mojih roditelja bio uvek, što su prepoznavali da to što ja sviram, da je to ipak... Ne neprirodno, ali neobično, blago rečeno i da izlazak na scenu i sve to je jedan pritisak i zahteva tako nešto od deteta što nije baš svakidašnje i da mi je trebao ventil. Mm-hmm. I puštali su me onda da radim te sve stvari. To je skate prvo bio, pa sam onda od neke 17. do 19. godine trenirao kickboks dve godine i to mi je bilo, onda sam u to stručio imao vežbanje inače. I vežbao 8 sati dnevno. Svaki dan išao sam vanredno u školu, odnosno na akademiju. I onda bih uveče 5 dana bih trenirao, sat i po 2 uveče, trčao 4-5 puta nedeljno. Prosto sam bio, to mi je bilo super da se istresem i onda opet nazad na vežbanje. I čak i to, pa i motor, imao sam neki motorino, mislim ništa od toga nisu branili uz rizik da se nešto desi, nisam do sada imao nikakvih većih problema, to je tad dok sam još bio pod roditeljima, da tako kažem, do 20. ali ja mislim da su prepoznali da je rizik da nemam nijedan ventil veći u stvari, da bi te posljedice bile veće nego da padnem ili se negde... Da. Ima jedan od možda najbolji jugoslovenski roman, kada govorim sa aspekta umetnosti, Vladana desnice, Proleća Ivana Galeba, upravo govori priču o violinisti koji je slomio ruku i bilo neki užasno, nešto užasno komplikovano i onda period u bolničkom krevetu dok se oporavlja pitanje da li će ikada moći ponovo da svira. I onda je to kao taj roman toka svesti, znaš. Da. Koji se bavi tim identitetskim i egzistencijalnim problemom, naš suočavanja sa tim stvarima i sa konačnošću. I sad mnogim drugim, jel te, ono, da, životničkim temama.
ali je motiv, znaš, sličan, znaš, ne znam da li si ti kad imao tu vrstu straha ili i koji si kao prevazilazio ili prosto nisi razmišljao o tome? Pa jesam, tu i tamo se odjednom pojavi strah i to je neprijatan osjećaj. Ja sam recimo u Americi nakon par godina, godinu i po na Juilliardu već osetio svrbi me da radim nešto sa telom. Uvijek sam volio da radim nešto sa telom i onda sam nisam znao ništa drugo nego ajde kao tražim kickboks teretanu. Nasumično i našao sam neku prva koja se pojavila, to je neki fight house dole na 23. ulici nešto. I to sam onda došao na tri treninga, ali to je bilo baš basic. I onda, to je samo da hronologija u stvari tih nekih aktivnosti. I onda tu sam upoznao dvojicu Rusa, a pošto sam tad baš pratio UFC, volim i sad, i onda sam čuo za taj sambo, combat sambo u stvari. Vidim njih dvojicu kao na ruskoj, jako, ej, tavariš, on nešto, znam jednu rusku reč. Zdravstvujte, oni kao, aha. Ja kao, hej, ste vi čuli za sambo, kao. Što ja znam, sa 22 godine oni kao ne znaju, a oni kao su bili stariji njih dvojica, mi kao da, pa čuli smo. Kao ja bih to da naučim. Pusti ovaj kickboks. A ovo je kao, aha, i taj u stvari levi, niži, stariji, imao tad 60-61, Alex Barakov je bio sambo majstor i radio nekad i za Rusiju i tako dalje. Uglavnom, on kao, pa dođi ti u četvrtak, pa da vidimo... Da ti ja pokažem. Da, ne, da vidimo jesi ti za to. Da te ja ispresavijam ko perecu. Ne, to je bilo, ja kažem, a šta da donesem, trebaju neke ono opreme, on kao samo duge pantalone, iz nekog razloga. I tako je počelo, onda sam 5 godina trenirao combat sambo u stvari. Combat sambo i sistemu, to je... Aha, i sistemu, da, isto vežba. Da. Imao sam nekoliko seminara, baš sa onim Vladimirom Vasiljevim, on mi je bio ono, uzor. I tako, i tu onda i sistem zdravlja, kofe, hladne vode. Zadnjih 2 godine radim Wim Hof. Ej, Wim Hof metod. Da, to je genijalno. To je super. I to je, mislim, sve to na sličnom principu. Jogu radim već dugo. Onda motori, pa dobranstvo isto, to je nešto što sam počeo. Ali sve to ima razlog. Sad sam se rasplinuo. Ali sve ima smisla. Da, mogu svako tih da objasnim na neki način da obrazložim zašto. Apsolutno, molim te. Ti si se zapravo vodio negde paralelno ono život, imao si tu kao profesionalnu stranu koja je pa znaš, i to je jedna, to su mi tu dve važne stvari koje me zanimaju, koje bih volio da dotaknemo, a s druge strane si vodio paralelan život koji na neki način bio ventil zapravo za sve ovo. Da, i razvoj. Da. Jer pitao me da li sam propustio nešto u detinjstvu, ja kažem pa nisam, u stvari jesam. Detinjstvo. Nešto, da, samo detinjstvo, sve drugo sam mi bilo okej. Okay. I onda sam jednostavno, sve one stvari koje sam uvek hteo, a nisam, pa neću da kažem nisam mogao, nego prosto i mlaci pre rano, sad sam sam u Njujorku 20 godina, i onda je to počelo, ali neke stvari su imali razlog, i dublji razlog i tako dalje, i prosto osjećao sam da mi sve to fali, da sam hteo da se razvijem maksimalno u tom nekom obliku koji nema veze sa violinom, a u stvari cela svrha je violina. Razvijanje ličnosti, razvijanje čak i, ma ne samo pouzdanje u tom smislu, jer to sam ipak imao, bez toga i ne možeš da budeš na sceni, ali raznovrsnosti ekspresije. To je sve povezano, psihologija, upoznavanje tela, to sve ide zajedno, to su te neke 20. godine kada sam počeo to i bio sam u Njujorku. Sve je uvek u svrsi, uvek mi je centar i levak je vodio uvek prema violini. Ali i ventil, istovremeno. Znači jedno i drugo, i mnogo svrha je bilo u stvari. Da li se razmišljao nekada da pobegneš od violine? Pa tako sam i bežao. Jednom nedeljno. Da, jednom dnevno. Pa, znaš šta, da i ne, jer uvek dođe, ne uvek, ali često zna da dođe do nekog zasićenja, normalno do umora, pogotovo kad se zgusne neki period i tako, ali dovoljno je uzeti neku pauzu i meni je dovoljno, pošto nisam navikao da stanem potpuno, da ubacim ono u ler, nego mogu samo da usporim, ali ne mogu da stanem, onda bih samo preusmerio pažnju i dovoljno mi je bilo da me nešto dekoncentriše od violine.
Ne da odem, ne znam, da ležim na plaži dve nedelje. To mi je bilo nezamislivo do nedavno. Sad kao učim kako to, mislim da znam kako, da. Ali generalno moja ideja odmora je da radim nešto drugo. I onda, to mi je okej, okay, to mi je dovoljno da me osveži da kada vratim svest prema violini, ja sam se resetovao. Stvarno. Da, tako i moja žena isto. Odemo na odmor od 24 sata u toku dana. Planinari, ono 30 km. Da, to da, pa sad smo bili i ono planinarila. E, pa eto. Pa. Ovoj, ono, dan traje 24 sata. Kao čega da se odmaram, da. Ona nam sabije ono 20 sati obaveza, znaš šta? Aktivnosti, pardon, aktivnosti, da. Aktivnosti. Izvini, ljubavi, volim Naravno. Te. Naravno. Ovoj. I ja isto, mislim moju ženu. Da. Moram to odmah da kažem. Da. Ove dve stvari koje me zanimaju, da se vratimo u te najmlađe dane, mm-hmm. Koji su negde ipak kamen temeljac onoga što se kasnije sve dešavalo i onoga što ti dan danas živiš zapravo, ono, nisi se nikad zaustavio na toj putanji koja je krenula u tom trenutku. O tome kako si otkrio violinu i tako dalje ćemo pričati, ali me zanima... Prva stvar koju sam primetio kod ljudi koji su izuzetni u nečemu i postignu, dakle, nisu svi ljudi koji su izuzetni u nečemu postigli uspeh. Nažalost. Nažalost, dešava se iz milion jednog razloga. Prosto život je jednačina sa puno nepoznatih i ne možeš da... Ne, puno okolnosti ima. Treba imati sreće. Tako je. Da, nije dovoljno biti dobar samo u nečemu. Da. Dakle, ljudi koji su, s jedne strane, izuzetni u nečemu i postigli određeni uspeh, svi su se u jednom trenutku suočavali sa usamljenošću, jer na vrhu je vrlo usamljeno mesto. Posebno ljudi koji su u takmičarskim elementima, znaš, recimo sportisti. I na vrhu i do vrha. Do vrha, da. Jer ljudi ne razume kao, ej, pa slava je, pa je rođendan, pa nova godina je, pa ne znam šta je, pa čekaj, tvoj rođendan. A ti moraš da radiš i onda... Prosto oguglaš, odnosno desenzitizuješ se da propuštaš te neke stvari koje su bitne i koje ljudima znače, ali ti prosto imaš cilj i nisi ga još nekako realizovao, a cilj ne mora da znači krajnji cilj samo, nego cilj dnevnog treninga ili neke strukture koju si postavio. I onda... Tu se razvija od početka ili već postoji sposobnost da blokiraš sve druge distrakcije. Sve. Znači, ne postoji ništa. Samo se isključi sve i postoji samo to što je sledeći objektiv. Tako da, ta samoća, to je i problem, u stvari, izvini što sam te prekinuo, ali... Ne, nisi slušao. Dok dođeš, to su sati, dani, meseci, vežbanja sam u sobi. I recimo, to je problem sa mnogim muzičarima, ja mislim, do nekle možda i sa mnom, što ti ne razvijaš društvene sposobnosti. Nemaš nikakav uzor, ne družiš se toliko kao neki drugi, možda tvog uzrasta. I onda krene karijera, eventualno, i ima mnogo muzičara koji su fenomenalni, genijalni, talentovani, ne znaju da se ponašaju, ne znaju, užasno su... jer su proveli previše vremena sami i svoju umetnost su doveli do savršenstva, ali sve drugo ne. A to drugo je isto tako bitno za karijeru. I to je jedan čudan, i to je verovatno bio razlog što sam ja onda krenuo tim raznim pravcima, tek da se osvestim nekako, da nadokradim ono što sam možda... Da. Izgubio. Tako da, da, samoća i izvini, nastavi se. Pa ne, samo to me zanima. Znači, ta vrsta određene usamljenosti i osame, sad nije uvek usamljenost, ali je često osama. Da, da. Koja, s jedne strane, zbog te izuzetnosti, nekako favorizuje se ta stvar, uvek se insistira na radu, na toj jednoj stvari, i onda ona počinje vremenom da konzumira sve veći i veći deo tvoga dana, tvoje svakodnevice, tvog života, tvojih godina. Ali drugi problem je ono što si malo prepomenuo, što ostali aspekti tvog života atrofiraju prosto. I onda tako se tačno sećam i sa tim nekim velikim sportistima koje poznajem i ljudima koji su izuzetni u nekim drugim oblastima. Kad smo mi išli u grad, oni su išli na trening, oni su vežbali. Da. Kad smo mi išli ono da se muvamo, ne znam, s ribama, oni su išli na trening ili su vežbali. Znaš, kad smo se mi napijali i pravili prve gluposti i prva sranja, oni su sedeli kod kuće i vežbali. Da. Znaš, kad smo išli u školu, oni nisu išli u školu. Znaš, prosto... Da, tačno tako. Znaš, to je ono, prosto... Ono, svi idu na ekskurziju, recimo, ja nisam u životu bio na ekskurziji, stalno mi je to smetalo i mislio sam šta se to tamo svi pričaju, da je to tako zabavno,
A ja onda bi tako tempirali da kad svi idu na ekskurziju, mi idemo na neki koncert, mi kao familija, ono, tako sam bio klinac. Da, tačno. Razumeš, to je, znaš, i onda zapravo stvore se kako vreme odmiče ogromne rupe u čoveku koje, i sad tu je sad ono, ima jedna divna rečenica Hemingwaya, da li je to iz Bogom oružje, Farewell to Arms ili nisam siguran iz kog romana, kad kaže, jednom kada krenemo na put, važan nam je cilj. Ali kada stignemo cilj, shvatimo da nam je bio važan put. Da, proces, a ne destinacija. Da. A onda ako si se odricao puno u tom procesu, znaš, onda si, na tom putovanju zapravo se ispostavi da veliki broj njih nije ništa steklo. Da. I onda kada postignu svoj cilj, da li je sportski cilj ili neki drugi, u tom trenutku se desi ogromna rupa. Mm-hmm, da. Kao, postigli su cilj i šta sad? I onda se dešava da nakon karijere obično imaju, to je nažalost sa sportistima u velikoj meri, imaju tu onda super kompenzaciju, gde pokušavaju sada da nadomeste stvari koje nisu bile prisutne u tom periodu. Da. Ali to onda se često, nažalost, ne završava dobro. Pa, nikada nešto što je potisnuto dugo, pa se odjednom manifestuje, obično se desi na violentan način. Da. Mislim, violentan u smislu energije, da to previše odjednom. Ali to je, to je tačno. Pa, ja sam imao baš to, znači, ako sviraš dobro, druge stvari će se desiti. I ništa mi drugo nije bilo potrebno da čujem. I onda u Njujorku, sećam se, tamo nisam naučio da sviram. U suštini. Jako je to bio Juilliard, Dorothy DeLay, tada profesorka. Ja sam naučio opuštanje, obogaćivanje izraza, ali nisam naučio, ja sam već znao da sviram. Pa i posle Perlman, upoznavanje s njim i tako. Ali sam shvatio koliko u stvari mi fali nekih drugih stvari. I onda sam otišao, ne znam, na neko predavanje gde je došao menadžer, odnosno predsednik najvećeg menadžmenta tada, IMG menadžmenta, koji imaju ne samo umetnike, nego ne znam, i ogromne timove. Znači oni su i atletici i u filmu. I došli su kao da studentima Juilliarda pričaju malo o karijeri, kako to, kako da se pripremate za karijeru. I sad, ta žena, ja koju sam došao kao ono vojnik violine. Vojnik violine. Da, ono, specijalac violine, to samo me uperi, ja znam tačno kako ću da uronim u to i ništa drugo, ono, ne osjećam, ni me ne interesuje. Ona kaže, ok, da prvo kao razbijemo jedan mit, a to je da ako vi svirate dobro ili vaša umetnost, znači stvarno ste dobri u tome da će se dobre stvari desiti. To je netačno. A ti do tada... potpuno, ja za malo sam ono hteo da ustanem i da odem kao protestno, ono kao pe. I onda je krenula priča kako, koliko je tu drugih mehanizama i odnosa s tim, jer tamo recimo ne postoji ono grad, država, nešto koji kao podržava umetnost, to ne postoji, nego su samo osobe, privatne osobe, mecene, sponzori. I to dok sam ja ukapirao, sam počeo da se budim, tek sam onda shvatio kad sam imao tu referencu stvari, gde sam ja u tom smislu. Pa onda recimo prvi ti neki koncert, mislim ja sam svirao u Americi sa ne znam, prvi put sa 8 ili sa 9 godina, pa sam posle sa 12, 13. Ali ovo je prvi put da sam bio ono kao tamo sad. I onda su mi rekli, da, taj prvi management koji sam imao tamo, Young Concert Artist. I rekli su, ok, evo koncert, ne znam gde. Kao, ok, koncert, znam ovo. Kao, da, ali treba doći 5 dana pre, jer radimo outreach. Kažem, šta je outreach? Pa outreach je kao ti uroniš u stvari u zajednicu, u grad u koji si došao i ideš sad kao umetnik u škole, u nekad u bolnice, u domove za starije, nekad u... Znači, ja kao, aha, šta radim tamo? Pa kao, lecture demonstration. Opet nikad čuo. Ja kažem, šta je to sad? Jer sad kao neki drugi posao. Toliko si uperen u jednu tačku da ono kao, pa kao to je da ti 45 minuta sat pričaš o tome što radiš, malo odsviraš nešto, onda ti studenti ili deca pitaju. Jao, kao šta je sad to? Uglavnom, počeo sam to i
ispostavilo se da sam nakon, ne znam, tih prvih iskustava bio dosta dobar u tome. Ono, bio sam smešan ljudima, valjda zato što sam bio toliko ozbiljan da je nemoguće da je neko u stvari stvarno tako ozbiljan. Da. Ja sam on i ono akcent. Znači, sve ono je bilo to smešno, ja mrtav ozbiljan, već nekako... I vidim, ljudi se smeju stalno, je kao, zašto čoveče, ono, baš se ono, još više nervirati. Da. Ove, ali od tog modela sam razvio, to je počelo zaista da mi se dopada, i počeo sam to da radim i u Evropi, gde maltene niko to nije radio. Stvar, a to je da na recitalu koji traje sat i po, recimo, bez pauze, ja kažem nešto ljudima, pozdravim se, odsviram nešto, kažem nešto o delu ili o kompozitoru, neku anegdotu. Minut, dva. Pri kraju možda uzimam neka pitanja. Ovaj, i ljudi onda stvarno imaju šansu da upoznaju tebe, u stvari, ne samo kroz muziku, nego tebe kao umetnika, a i ti, kad nije onaj mrak strašni u sali, u stvari vidiš tu publiku, čuješ te ljude. I... Tako da to jeste američki model, neki, sećam se u početku, koji mi se kao nije dopadao. Mm-hmm. Kao, šta ti imaš da pričaš na sceni? Ja ne moram da pričam, ja ne moram da pričam ni ovde. Da. Mogu samo da se pojavim na sceni, ono, da odsviram nešto i odem, vratim se odakle sam došao, ali šta je tu, gde je tu ljudski faktor? Pa da. Da, to da si zapanjen sa nekim idolom na sceni koji je nedodirljiv, to je model koji je postojao i neki su bili uspešni u tome, ali ja mislim taj model umetnika više ne postoji. E, to je uglavnom, ali da bih razvio sve to, sad se vraćam, malo sam ovaj otišao, ali morao sam sve ove druge stvari da iskusim i da uradim, pored muzike. Da. E, sad, ovaj, da pokažeš zapravo svoju ljudsku stranu. Ma da, i u sebi da razvijem to, da se rastresem, da, da. Ali je važno pokazati tu ljudsku stranu takođe, zato što ljudi koji su izuzetni u nečemu, onda oni dobijaju tu ono božanstvenu dimenziju nekoga ko zapravo ne prolazi strahove, sumnje, predrasude, probleme svakodnevnog života. I baš naprotiv je stvari. Da. Znaš, da. E da, a zapravo ono, ti si od malih nogu trpeo to, znaš, ono, ono, all eyes on me, što bi rekao. To je, ja sam dugo sebe gledao donekle i sad, što je kao klinac kod koga prepoznaš da ima neki borbeni duh, jer si ga šutno jednom i on je rekao, kao, i onda mu daš drveni mač i baciš ga u arenu sa nekim malim lavom, ono, da se rve. I onda sve, jer ima taj instinkt, ali u tom detetu je uvek strah. Tako da ja sam bio bacan u arenu odmah, jer sam umesto da se skupim i okrenem, ja bih se okrenuo prema i napadao i borio se. Ovaj, i, ali to nije uvek prijatan osjećaj u suštini, nego prosto instinkt, i neko ima taj instinkt, neko ima drugačiji, sve to i prirodno. Tako da posle sa godinama to prerasta i dugo sam radio da to stvarno da nije borba na život i smrt svaki put koncert, nego da je uživanje, ovaj, i da sam, da prirodno tome pristupam, da tako kažem, ali u početku, i recimo, ima umetnika koji baš to, moja bivša žena, bila je i dalje veliki čelista, ali ona, ne, ali recimo, ali, da. Njen pristup je bio, imali smo trio dugo, i inače Jermenka, i ovaj, ona recimo na dan koncerta ne bi pipnula čelo, što je za mene nezamislivo, sad mi je zamislivo jer znam kako bih u toj situaciji svirao i dalje. Recimo za Adama, bio pijanista u našem triju, nezamislivo, znači on je morao da odsvira svaku notu koju svira to veče na dan koncerta, pre koncerta. Ono. Inače nije spreman, kao, iako je spreman odavno. A ona, naprotiv, znači, ništa, i onda na scenu je šutneš i taj osjećaj da je ona kao leđimo za zid, da mora da svira, i onda vulkan, ono. Da. To je pristup, da. I mislim da budeš na sceni, treba nešto tako. Kao i u borbi ili nečemu, treba nešto tako. Da, zanimljivo je na koliko načina će ljudi pronaći, na koliko načina će ljudi pronaći načine. na koliko načina će ljudi pokušati da prevaziđu određene, određene okolnosti. I zaista, ono, 100 ljudi, 100 čudi, tu nema šta. Ali,
Znaš, za razliku od Macaulay Culkina, ovaj, ti nisi odlepio, znaš, znaš, ti nisi odlepio i nisi otišao u jednom potpuno drugom smeru. Nisam, potpuno sam normalan. Da, a pritom, ovaj, ako posmatramo zaista, to je ekstremno retko da imaš te takozvane, kako su vas sve nazivali, wunderkidove, da, ovaj, da. A koji nisu načisto poludeli. Ili prolazili ogromne, velike komade kriznih perioda, posebno u formativnim godinama. Jeste, jeste. E sad, to je ono, kako si ti gradio zapravo svoj karakter, kako si se čuvao svega toga, jer to nije normalno odrastanje što si ti imao. Ne. S jedne strane. I kao kako si odolevao tim iskušenjima, a opet, kako si gradio svoj karakter i svoje samopouzdanje. Jer bez obzira što ti znaš da sviraš, brate, ti si imao koliko, 6 godina kad si nastupao pred publikom. Da, pa prvi koncert sa 3. Mislim, koncert, to je ono, svirao sam 2 minut. Ali, da, pa, kažem, to je nešto što prepoznaš u detetu i onda polako kreće. Ali je činjenica, mislim da su ovi drugi ventili bili u stvari to i da su moji roditelji tada to, da je to, pored svih saveta i uputstava i pedagogije mog oca i majke koja je uvek bila tu, mislim, i koja me i pratila dugo na klaviru, ali da je najveća zasluga baš to što su znali da me puste, da imam ventile, da li su igrice, da li, teo sam da budem ninja kad sam bio malo stariji, i tako. Znači, uvek je bilo nešto gde ja sam dete, završio sam svoje vežbanje, to je bio mentalitet. Imao sam tih sat, 2, 3, sam bio mlađi da vežbam i kad završim to, mogu da radim šta hoću. That was the deal. That's the deal. Ja sam radio onda šta, mislim, šta hoću, igrao sam se u tom smislu. Tako da, da nije bilo toga, ja ne znam kako može. Upoznao sam jednog, neću sada da kažem koga, ali on je nestao isto u stvari. Mi smo se upoznali jednom gradiću u Sloveniji. Rekli su, to je taj i taj, on inače peva. Ja sam tad imao 11, on je možda imao 12 godina, nešto. I kao, eto, da se vi upoznate, da popričate. I sad, okej, i sad nas puste kao mi da se šetamo tamo tim gradićem. Krenemo da pričamo. Ono kao, hej, i kako si? Kao, pa dobro sam. Inače, ovako, kad putuješ i to, šta voliš da vidiš u gradu? Ja kažem, pa ja najviše volim, i koju zemlju najviše voliš? Ja kažem, pa najviše volim Španiju, zato što tamo imaju najbolji arcade, najbolje video igre, ubedljivo, i radnje sa igračkama. On kao, a kultura, umjetnosti, a muzeji, pa vidio sam i to, sad ne mogu da se setim nijednog muzeja, ono, to stvarno me nije toliko interesovalo. Znači, on je bio šokiran što kao, mene ne interesuje sad da ja dođem u neki grad, ja sad, ne znam, čitam i gledam slike. To me stvarno nije tako interesovalo. I onda sećam se, on zbog glasa, recimo, ušli smo u neku poslastičarnicu, ja kažem, ajde, ćemo šampitu, ćemo krempitu. Kao, a ne, ne smijem zbog glasa. To je bilo leto, on imao i šal. Uje. Znaš, nije to, nije to moj stil inače bio, ali, eto, to je osoba koja, kao taj izraz, star mali. Da. On je već bio drugačiji tada i u stvari, posle, kada je mutirao glas i to sve, nije mnogo ostalo od toga svega, ali eto, to je primer nekoga ko veoma rano već je baš drugačije. To više nije dete. Po meni neko dete koje kao, idem u Ermitaž sa 9 godina. Who the hell is this guy? Da. On nisi moj. I moj otac je govorio kao, dan kada ti ustaneš ujutro i prva stvar ti je kao da uzmeš violinu u ruke, ja ću ti oduzeti za uvek. To je bila... Stvarno? Da. E, pa svaka čast. Ali taj dan nikad nije došao. Da. Nije mi padalo na pamet. Kasnije sam se opsedao više, stariji, ali i u ranije ne. Kako si u tim periodima i kasnije u životu gradio tu mentalnu staminu i gurao kroz dosadne delove, gurao kroz rutinu?
Znaš, recimo ti sedneš i vežbaš, ti moraš da vežbaš satima svaki dan. Da, pa treba da imaš neku tako obsesivnost prema perfekciji prosto. Znači da ako nešto nije savršeno, da sediš tu dok ne postane savršeno. Je li to imaš obsesivnost prema, prema perfekciji? Pa da, ja mislim da da. Prosto nem... Mislim sada, znaš ono, stariji je čovjek pa gleda sve malo veću sliku. Da. Ali tada to... vežbaš jednu notu, dve note satima. Doslovno satima. Ja sad... Ali kako znaš da li čuješ onda više posle određenog vremena? Ne znaš više. Znaš to? Ne znam, to u tvojoj glavi. Jer znam recimo da ovaj, nekada... Zar ne izgubi smisao? Znaš, meni je ono jednu reč ponavljaj satima pa će izgubiti smisao. Pa jeste, ali to su te neke formativne godine kada vežbaš više nego što treba u stvari. Jer ne znaš tačno šta tu i razvijaš svoju tehniku sa 16, 17, 18, ali... I vežbaš i onda u stvari sve vežbaš više. Učiš i repertoar i odjednom 6 i 8 sati prođe. Ja sam vežbao od 9 do 1 i posle od 3 do 7. Wow. Otprilike. Ne otprilike, nego toliko. I, ovaj, i onda ovaj, kao između nešto ručak, posle u 7 se izlazi malo u grad i posle bi išao na kickbox. To je bilo tad u tim ovaj, godinama u Italiji recimo. Ali, pošto imam brdo repertoara, kad se završio taj takozvani period takozvanog čuda od deteta, što ja sam sebe nisam nikada smatrao za to, onda sam utrostručio vežbanje u stvari, jer odjednom nisi više klinac, nije to više tako atraktivno i sad ulaziš u konkurenciju, većina violinskih takmičenja, konkurencije do 30 ili 31 godine. A ja sam ono, napunio tek 16 i krenuo u te dve godine gde sam radio 10 internacionalnih violinskih takmičenja i onda prosto da bih pokrio, bio sam, kad god ako mi je teško nešto pomislim, ah, ali onaj drugi tamo, ona druga neka tamo vežba sad. Da. Dok ja džabalebarim ovde, dok jedem čokolade. Čekaj, ali stvarno si razmišljao na taj način? Da. Stvarno? Da. Ono, super competitive. I mean, mislim, znam, viđam to na filmovima, znaš, ali nisam nikada... Ne, jer kao, čekaj, ja sad ne vežbam tamo neki... Tad je bilo ono, kao vidiš, Japanci vežbaju 8 sati, Kinezi, Rusi vežbaju 8 sati, svi vežbaju 8 sati, Izraelci vežbaju. Ja kažem, ja ću vežbam 8 sati i 5 minuta. Da. A ono što ja imam, e, to oni neće imati. To je fleksibilnost možda izraza i to. I to je bila šansa u stvari. Ali tako, jednostavno, to je ono kad si... Ne znam sada kako je, da li Novak je isto, ali, znaš ono, kao, propustio sam trening, ma čekaj, ali za to vreme moj protivnik trenira. Mm. Da me satre tamo kad izađem, ja neću da budem taj. A na tih 10... Da bude on taj, koga da. Ću ja da satrem. A na tih 10 internacionalnih takmičenja, ovaj, koliko si ih osvojio? Pa bio sam 10 puta u finalu. I to, ja ne znam za ikoga ko je, 2 puta prva, 4 puta druga nagrada, to je... konstanta u stvari koja, za koju nisam čuo da iko. Ovaj, nekoliko, 2 puta treća, 2 puta četvrta, recimo tako nešto. Da. Od 10, ali to je, e, to je ogroman pritisak. Tu ja mislim da sam, meni su uvek bile hladne ruke, uvek su mi se tresle ruke, toliko da sam bio zabrinut, prosto pitao sam jednog hirurga kao za ruke baš. Kažem, meni se tresu ruke tih 2 godine. Šta nije sa mnom u redu, ono će biti okej. Okay. Sad je okej, okay, mislim, ali tad, ko ne, to će biti, jer misli, hiruzi onako ne mora da se seče, da. Ti si okej. Okay. Da, da, da. Nije se udubljivao čovek, ali i dalje smo prijatelji. I ovaj, ali, i to je 30, ako pogledaš, to je 30 etapa, jer svako takmičenje ima 3 etape, prvo, drugo i finale, i 30 puta ti se boriš i nervozan si i onda čekaš svoje ime, da li ćeš da čuješ, da li si prošao u sledeću. Ovaj, a imaš fazon 16 godina. Da, 16 i 17. I najčešće sam bio najmlađi u tim. Ovaj, ali mi smo videli, tad je, to je bila 93. i 94. problemi sa zemljom. Teško se dobila viza, bilo je pritiska, jao, vi Srbi, vi Srbi, vi Srbi. Stalno je to bilo isto. Ovaj, onda uđeš, ne znam, u konzulat neki, tražiš vizu, oni te, ono, ovaj, onda ne znaju kako da te zovu, ne znaju koju si zemlja više. Ovaj, pa sam na svakom takmičenju sam bio iz neke druge zemlje. Znači u jednoj sam bio iz Srbije, na drugoj sam bio ex-Jugoslavija. Treća, ex-Jugoslavija, rezident u Italiji.
zastava, ne znam koju zastavu da stave. Znači, ono, rasulo. I jedina sigurna stvar za mene je bila kako ja sviram. I to mi je bila i borba, kažem, e pa, PR, ok, negativni PR, ali evo, šta mi možemo. Čak me to motivisalo. Ne inat. Mislim da je to pogrešna reč. Prkos. Mm. Da, evo šta mi možemo. Evo šta ja mogu. Ovaj, i, evo kako ih nas ima. Da, i to me je motivisalo isto da, i onda kad bi ovi što nisu prošli prvu ili drugu etapu, recimo, dođi sedmi prvi red. Mm-hmm. Takmičari, znaš, kao, ajde vidim sad ovaj što je kao prošao, ja nisam. E, baš bih njima i svirao. Da vidite zašto niste. Ne, ako nemaš to, brate, ne vredi. Da. Džaba ti bojiš te. Ja još kažem mojim studentima, da, kažem ljudi, strah je jedno, ali bolje da ti metak ono u čelo nego u leđa. Da. Jer nema nazad, na sceni nema nazad i onda sam tako. Ali posljedice, ja mislim da sam imao dugo, doslovno onaj post-traumatic stress syndrome. Da, PTSD, ja. Ne oduzimam ništa od svih veterana na ovom svetu, to je druga priča, kapiram, ali kad je nervni sistem toliko izložen stalnom naporu, očekivanju i tako dalje i stresu, e tu sam se onda dugo, to je onda ušla i meditacija i joga i neke stvari da prosto da vratim mir, mir i da vratim, kako bih rekao, kontrolu nad svojom fiziologijom ukupno. Jer nekada telo reaguje, ti si kao okej, okay, ali telo nervoza tu i to onda i padobranstvo i sve posle, pa i ovaj Wim Hof, sve to u suštini da bi došao do toga da, da je to sve na jedan zdrav način stabilan, da se ne osjeća taj nezdrav strah, da sve radim zato što hoću, ne zato što moram i da trema je relativna. Znači sve je to u sklopu toga da bih se možda usavršio i donekle i balansirao i možda izlečio sam sebe. Ja nisam znao kako, jer ekstremne stvari zahtevaju nekad dugogodišnji rad i možda neke ekstremne ovaj, metode, da tako kažem, da se vratite u balans. Tako da normalan sam, ne znam više u stvari, ali mislim da jesam, samo sam sam sebe lečio malo ono vatrom. Normalno i objektivno su reči koje mogu se pišu isključivo sa navodnicima. Da, znaš, tako, pa i to je isto, šta je normalno. Ali, ali, ali opet, dakle, definitivno se vidi ta slika s jedne strane taj ogroman pritisak i onda s druge strane ventil mora da bude podjednako da, tako da, jak da bi se ti tasovi na vagi izjednačili prosto, znaš, da bi ti našao taj srednji put. Da. Ovaj, e sada, taj, ti pritisci, ono, jesi gubio san? Da. O, pa da, to je u jednom trenutku, pogotovo imao sam jedan punkt sa 30 godina kada sam imao jedan fizički problem, u stvari procurujem je likor, to je taj CSF, cerebrospinalni fluid, ne znam kako bi ga preveo drugačije. To je zbog nekog naprezanja, šta ja znam, i, ovaj, i to je užasno retko, procep u duri i curi taj likor i onda pada pritisak u stvari u, u glavi, odnosno to je zatvoren sistem i mozak pliva u tome i kada to curi, pada pritisak, mozak tone i dobijate te, to nisu ni glavobolje, to je kao grč tu jer mozak pritisne na sve ove nerve i jedino možeš da legneš, ne, ne postoji lek koji to leči, ovaj, dok se ne zakrepiru. Uglavnom, to je skoro mjesec dana, nismo znali hoćeš, ni šta je. Ovaj... Ma može, daj. Pa stilu jednu ovu. Ma daj. Opa. U stvari, poslije ću da ne bih sad žvakao, ali hoću, znači kad okay, napravimo može. Pauzu. Ovaj, i to je onda, godinu dana je bilo mučenje, imao sam razne testove pa nisu mogli da nađu, pa ubrizgavanje kontrasta nuklearnog, pa onda... odnosno radioaktivnog, ne nuklearnog. I onda, onda zeznu test. Ljudi se žale na, ne znam, sistem zdravstva, ljudi, to je svuda, svuda može da se desi greška neka. I da, tako da u Srednji Jorka, u toj jednoj bolnici su mi pastili taj jedan test, majlogram i cisternogram koji su radili, da bi našli gde to curi, ali to sam već proveo 5-6 mjeseci na leđima. Da, da. Ono, sav se...
sprčiš onako nogice, ono, ne. Čekaj, ti sad imaš 44? Pa 44 25. januara, 25. januara. Da. 25. januara. 44, znači to je bilo ono sa pre 14 godina. Da, da, da. I onda i na kraju operacije, ali ta operacija je bila eksplorativna, tako su to zvali. Znači ne znamo dok ne otvorimo da vidimo, a nikad nisam imao operaciju pre. Uglavnom taj punkt je bio ovaj gde sam prvi put u tom jednom periodu spoznao šta to znači kad izgubiš samopouzdanje ili čak i depresija. U stvari, šta je to? Ali da depresija nije ono kao ja sam depresivan. Ne, nego je to fizički osjećaj. To nije misao samo. Može da bude, naravno, ali da je fizički osjećaj, to je čudno objasniti. To sam samo dotakao tada, jer je to trajalo iz mesecima i nisam mogao više da vežbam, onda sam otkazao 90% koncerata, a zadržao samo najvažnije što je bila greška. U stvari, sad gledam, jer to je ono ogroman pritisak, a ja sad ne vežbam koliko inače treba. I sam sam sebi prosto napravio još veći pritisak. I tih nekih noći, to je bilo strava, kad ti ono napadi panike, stalno ovde imam kao, imao sam kao jednu grudvu od stresa i tako dalje. Danima, nedeljama, mesecima, išao sam kod kardiologa, da nije kao ništa sa mnom, ne fali mi ništa, to je samo stres. I tako uglavnom tu, nakon toga, kada sam imao operaciju, kad sam se konačno, kad su me zakrpili i to, rekao sam, ok, ja moram da ili da nađem način kako ću da budem violinista bez straha, jer nakon tih godinu dana prosto nije to bilo ono što ja znam da mogu. Ili ću da prestanem. Nema, zašto? Radiću bilo šta drugo. Bilo šta. I onda sam polako krenuo da vraćam telo, tu sam jogu, sam ja počinio mnogo puta jogu u životu, pa ono kao, ako ne mogu nakon mesec dana da uradim lotos, kao, neću. Sad sam shvatio da ću to da radim do kraja života, da održavam sebe na taj način. Okay. Onda, ja se plašim visine, mrzim, znači merdevine, neke skele, ne daj Bože, ali bio je planiran neki festival u maju, to je godinu dana nakon te operacije skoro. I taj neki ludi Irac koji je vodio festival flautista je bio padobranac, on je tad imao 600 skokova, sećam se isto sad kao i ja. I on kao, hej, ja slavim rođendan, hoćemo svi skydiving party, kao, idemo na skačeve. Bilo kao, ne. Skydiving party. Da, kao ono suicide party, to mi tako zvuči. Kao idemo masovno da se... I ja kao neću. Kažem, izvini, baš sam mu odgovorio, kažem, to je za dve vrste ljudi, ili ko je, ne znam, ne daj Bože, terminalno bolestan, pa mu je sve jedno i skoči iz aviona, jer kao... Ili oni koji stvarno hoće da završe život, ja nisam ni jedan od tih, tako da, žao mi. Ali onda, baš pošto se plašim visine, nedelju, pa on kaže, slušaj, ja ću da rezervišem to, pa ti ako nećeš, možeš da otkažeš, kao, kao okej. Okay. Uglavnom, tih 5-6 dana pre sam počeo da razmišljam šta će u stvari meni da se desi. Da li ću da se onesvestim u avionu, da li ću, ono, freak out kompletno, ću da povratim. I postao sam znatiželjan u stvari. I to je na repu nakon tog oporavka i svega. I sećam se taj prvi skok, pola ne znaš u avionu, uopšte nisam gledao napolje, nisam teo kroz prozor da gledam uopšte, gde mi to idemo, mislim, ideš gore. A gde je to bilo? U Kaliforniji. Divno vreme, on kao, oh, it's a beautiful day, yeah, man, ja kao, Užas, znači ideš na pogubljenje, tako je meni to. I onda izlazak iz ove, ja sam bio polusvestan skroz, što uopšte nisam znao. I svaka slika, jedino što se sećam je kad smo izašli iz aviona, jesi kao spreman, ja kao, aha. I izađemo i sad jedina stvar koju sam registrovao u tom trenutku je tog vazduha, kako mi se suše usta. Ja sam non stop oblizivao usta, ali to se instant suši, jer je vetar 200 na sat. I svaka moja slika, a pošto nisam znao ni gde da gledam, jer ništa se ne pomere ovako.
Obično ljudi imaju slike, znaš, kao je, yeah, a ne, ja sam potpuno... I onda tek se budim... Ovaj... Tebi svakako, da. Brate, sam egzitao. Ne, stra... da. Znači, potpuno čovjek nije tu. Mnogo koji je den sa arena. Ali znaš, i onda ovaj kao... Prilazim odjednom taj fotograf u stvari. I on kao ono, i tu sam tek počeo da registrujem nakon 20 sekundi slobodnog pada kao sve to užasno nestvarno, mislim normalno. Onda prilazi još jedan pa da se slikamo i onda se padobrani, ovaj, ali oni te kao treniraju ovaj, da ti povučeš padobran. Mm-hmm. Ako hoćeš, naravno, on je tu spreman. Da... Sa koje visine si skakao? Pa to je standardno 14.500 stopa, 4 km i 200. A, okej, okay, dakle. Pa da imaš vremena, to je, što više da, vremena, to bolje. Da, pošto imaju oni kao na kupolu do 800 metara, onda od 1000 metara ide na krilo. Imaš ti bojevni pa... skok je 150 metara, da. Samo da dotekneš zemlju, a da se ne ubiješ. Da. Ove, i uglavnom, to je taj prvi. E onda drugi skok tog dana, jer on je rezervisao dva, i u stvari bio u pravu, je, ovo sve kažem zbog toga što si me pitao, mentalna čvrstina ili samopouzdanje pre svega. Ovaj, koje u tih godinu dana i po i to dve se pokolebilo prvi put u životu i to mi je bio užasan osjećaj, to nisam. I, ovaj, i taj drugi slobodni pad, u stvari sam bio mnogo uplašeniji u avionu dok smo se penjali, ali slobodni pad sad mi je bio kao, sad sam tek ono, obraćao pažnju o čemu se radi, i onda sam počeo da razmišljam, ako bih znao kako se ovo radi i ne bih se plašio, ovo mora da je mnogo zabavno stvari. I onda sam kupio neki, to je Skydiver's Manual, ovaj, jedna knjiga koja postoji već 30-40 godina i da vidim šta su rizici, koje su statistike, šta je to uopšte. I mesec dana kasnije sam se upisao na kurs. U stvari bio sam jedini tad. I završio to i polako sa tim u stvari se vratio ne samo na prethodno samopouzdanje, nego možda i više, ali ima jedan cut-off, u smislu da u jednom trenutku to više nije samopouzdanje, ne treba ti to. Ali to nije samo zbog padobranstva, nego uopšte. Kada, to je malo joga, sve to odjednom dođe do jedne tačke kada prosto znaš šta hoćeš, šta nećeš, šta jesi, šta možeš, šta ne možeš, pripremaš se koliko možeš, to je jedna, ne znam, prihvatanje sebe, u stvari. I to je najbolje, nego, jer ima mnogo, to mi je taj jedan Danilo Dadić, on je jedan srpski instruktor i inače legenda na tamo, on je učestvovao recimo posle na ovom Baumgartner, ovaj koji je ovaj skakao i to, znači, on je raketni fizičar i onda... Uglavnom, on je bio tad, kad sam ja radio taj prvi skok, znači iz Bečeja. I ovaj, on je rekao, samo pazi, ja sam ga pitao odmah kao, ej, ja bih da se on kao, aha, pa dobro, on je imao, ne znam, 7000 skokova. Ovaj kaže, samo pazi, padobranstvo je sport koji veoma razvija ego. Oko ono, ma okej. Okay. U suštini mi je trebalo nešto to, ali onda sam tu video, wow, tu ima, svi su alfa male. Da. Ulaze ti ono, zelene beretke, lege strane, oni tu treniraju zato što im je najjeftinije. Skako sam sa raznim tim specijalnim jedinicama, ovaj, Navy Seals, ono. Onda ima budala. Mnogo, ali oni ne traju dugo. Da. Ne u smislu da se zabodu u zemlju, nego opet, znaš, ono, ima konstantno tri ipak. Skoka i već ide bos i nosi GoPro i znaš, ono, sav je nabuđen, ono, opreme i to. I onda se skrlja nekde tamo u drvo, sleti. Ono. To brzo dobijaš buđenje u tom sportu. I, ovaj, tako da sam shvatio da u stvari to je jedan sport za kontrol frikove. Da. Ti koji su najbolji su ono, uvek kontrola, gledaju ono, analni druge. Tipovi. Ja. Pa malo, da, ono, naginju na to. Ili oni kao malo hipi, ali kad se dođe do čak i oni koji se stalno zezaju nešto, uvek svi gledaju i paze jedni na druge, jer niko neće da, ovaj, da pogine. Čekaj, taj prvi skok ti je bio tandem skok? Da, da, tandem, mora da bude tandem. Drugi na gurtno ono? Ne, ne, to ovaj je slobodan pad odmah, da, da. Tamo nije ni bilo taj static line, takozvani, ta gurtna, ovaj, se ne radi, ima negde, ali ne. E, onda u Skydive Chicago, kad sam, pošto sam tamo živo u Illinoisu, e onda ako se upišeš na kurs, e onda oni su zahtevali još jedan
još jedan skok tandem, ali razlika je sad ako ideš posle u školu, da moraš da pokažeš svest u slobodnom padu. Razlika između turističkog tandema i tog. I to znači da taj neki takozvani krug svesti, ti kažeš horizont, altimetar i jump master, znači horizon, altimeter, jump master, i on ti da pet, naučiš kao pet nekih signala za položaj tela, ispruži noge, savi noge, raširi malo, znači da bi bio ono kao stabilan, i ti radiš to kad izađeš do, mislim da bilo 6000 stopa u stvari, malo više sve zbog tandema, uvek je kao malo više vremena. Jer visina znači vreme koje imaš. I onda kada je 6000 stopa, onda treba da gledaš altimetar, i kad dođe na 5,5, wave, pull. To je ono što treba da uradiš. Ako možeš to, onda ideš na obuku. I onda imaš 7-8 sati teorije i posle već ide prvi samostalni skok. Sa instruktorom koji te drži, ali kad otvoriš padobran, ti si sam i moraš da se spustiš, oni te navode sa radijom. Ali je to, da, i sećam se, taj prvi moj instruktor bio u rangerima, Army Ranger. On je rekao, ko ti je prvi? Kao, ja kažem, pa David. Kao, pa dobro, on je malo ono vojnički onako, ali je dobar. On je dobar čovek, kao. Znači, taj me... Dobronameran. Da, ne znam ja ništa. Želi ti najbolje. Da, ne želi mi ništa. Taj, on me uopšte ono, gleda me onako bez emocije. To je bilo, znači, seo sam tamo sam i on kaže, ok, pa dobranstvo je sport, samo da počnemo tako, pa dobranstvo je sport u kome možeš da uradiš sve kako treba, ali i dalje pogineš. To je prva stvar koja mi je rekao, jako ono, ok, hvala lepo, ono, ne, nije za me. I onda ja ga nešto pitam, kao čekaj, znači bio je baš, ali sledećeg dana je bila jedna iz Australije, jedna devojka, i to lepo, ja, i ona mi je bila ono, ja, i ona je bila elegantna i sve. I tako sam počeo u stvari, i onda ti treba 25 skokova do dozvole, prve dozvole, mada prvih 13-14 sa instruktorom, svaki skok ima neke zahteve, ono, te polako, postepeno pušta i tako, i onda zadnjih 8-9 skokova si sam, do dozvole i posle ideš i tako. Slobodan pad ili kada otvoriš padobran? Pa sve ima svoje. U početku je slobodan pad, jer padobran, daju ti ogroman padobran da bi bio što bezbedniji, onda kao da voziš kamion, on je malo onako. Ali što si bolji, iskusniji u stvari, ti si pod manjom kupolom. I u suštini, statistički, ima užasno malo incidenata. Na nekih 4,5 miliona skokova godišnje u Americi ima možda 16 fatalnosti, 18, zavisi od godine, a od tih 18, 17 je ispod funkcionalnog padobrana. Mm-hmm. Znači, sve je bilo ok, ali ja imam kupolu od 170 kvadratnih stopa, sad ne znam stvarno metrima, što je za moju težinu otprilike razmer 1:1, znači jedna funta težine na jednu kvadratnu stopu opterećenja. I to manje više. To znači da je on negde na sredini, ali neki moje veličine, moje težine imaju padobran od 90 kvadrata. To je kao peškir mali. Što on je veliki kao ovaj, to je neverovatno. E sad šta to znači? To znači da je on zategnut kao trkačka, kao Formula 1. Da ti kad pipneš kontrole, on reaguje neverovatno brzo. I onda, znaš, ono, budu na, ne znam, 600-700 metara, onda ovako samo ga obori, pikira dole, onda ga ispravi pre zemlje, ide u zemlju ili uz jezero neko i to. I to je cool sve, ali šta god se desi, isto tako brže. Ako meni se malo nešto zapetlja, pa mi se možda okreće ovako, okej, nije to centrifuga da umreš, ali sa njihovim padobranom, ako krene centrifuga, to se vrti toliko brzo da ne možeš više da uhvatiš ručicu da bi otkazao padobran. I ili bilo koja malfunkcija je mnogo brža. E, i onda najveći uzrok u stvari smrti u padobranstvu je baš zaokret preblizu zemlji.
Aha. Zato što ti kad zaokreneš ne ideš samo u stranu, nego ideš i u dole i onda kad izvode te piruete, on ga kao zaokrene da bi ono išao što bliže zemlji, što brže, onda ga ispravi, ali ako ne kalkulišeš to dobro, ti udariš u zemlju od 150 na sat. Da. Ti si ponovo u slobodnom padu. I to je, znači, ta ista oprema zbog koje smo mi bezbedniji danas, koje je u stvari najveći uzrok, ljudi guraju stalno granice i excitement. Kao pošto, znaš, skakanje s padobnim je dosadno. što kaže Jim Carrey u filmu Maska, kad spadne, kad se spljošti, kaže, pogledaj me mama u dve dimenzije. Tako da ja volim jedno i drugo. Imam dosta sati u onom tunelu, onaj wind tunnel, ako znaš. Aha, da. Isto, imam nekih 10-11 sati sigurno unutra. Volim slobodan pad, free fly, za oni koji znaju. Mm-hmm. Ove, ali volim i padobran. I nekad tražim ono da me puste gore, da iskočim. A tišina kad se otvori padobran? Ba divno je to. Ma, mislim, ja to radim iz poetičnih razloga. Mm-hmm. Koliko to zvučalo čudno. Ali evo, samo jedna, da ne bih i ovome dužio. Osim što mi je stvarno pomoglo da vratim samopouzdanje, da tako, dođem na jedan drugi nivo samospoznaje, da, eto. Ali i posle... Sa padobranstvom se odmaram u stvari od stresova joge, to je to, tako, znaš, ono, moram da balansiram nešto. Ali bio je taj jedan skok, ako, kad me neko pita, ma kako to je, zašto, znaš, zašto. Ovaj, pa, sumrak tog dana sam imao dosta skokova, ne znam, 12-13 možda. I, u jednom danu? Da, rekord mi je 23 u jednom danu, ali to je, imao sam dva padobrana, pa sam alternano iskočim, doskočim, skine padobran, uzem već spakovan i vraćam se gore. A onda posle pakuješ dva padobrana kad se siš. Ma, pakujem i neku drugu. Stvarno? O da, za $6. Prvo ja drugo nisam znao sam da spakujem. To je priča, imam sa treninga priče. Ali čekaj, brate, ali tu ti je život u tom padobranu, neće valjda, znaš. Neće valjda ja da ga pakujem, pa nisam bio dobar. Ma kako, ovaj čovjek pakuje ceo dan, svaki dan, znači on je mnogo bolji u tome nego ja. Zamisli taj posao, ono, ali ako si se nešto izgubio fokus, malo smandrljao, brate, znaš. Pa ima par stvari koje ne bi trebalo pogrešiti, ovo drugo je ko veš, ono, možeš da ga, da. Nije strašno. Ovaj, ali taj jedan skok, bio sam kao i umoran već, sumrak, zadnji skok i kao ok, šta ću sada radim? Ništa. Kad izađem, leći ću na leđa, kao da ovako ovaj, letim i tako ću samo da padam, skrstit ću noge i to je to. I ovaj, izašao sam i okrenuo se tako na leđa i... U Kaliforniji, opet taj Lake Elsinore, to je jedan tako nezapažen deo Kalifornije, ali ima tih drop zona, takozvanih tih padobranskih aerodroma koji su super jer uvek je najčešće lepo vreme tako. I onda sam prvo primetio, pošto je zalazak sunca, tu je i okean relativno blizu i tako, da je taj sam vazduh bio bakaran, boje bakra. Bilo je toplo. Razmišljam kako ovo lepo milo je nekako u tom slobodnom padu, prosto kao u zlatu nekom da ležiš na tome. Tu je, naravno, onda sam primetio taj sam zalazak sunca i jezero, ima jedno jezero tu gde je bio odblesak sunca. Pomislio, Bože, kako je ovo lepo u stvari. I onda kad sam pogledao gore, već su se videle zvezde i mesec. Meni je to dovoljno. Ako treba da umreš, to je kao neki san, to ne može da se objasni, to može samo da se doživi na taj način i samo to je dovoljan razlog meni. Ta jedan utisak koji ne može drugačije da se doživi, nego tako, da rizikuješ u stvari na neki način život da bi imao životno iskustvo. Ali kao što je rekao jedan isto padobranac, kaže, pa ja mislim da imam veći strah da ne živim dovoljno nego što imam strah od smrti. Da. I to je kod mene isto tako. Da. To je opet smrt na neki sasvim drugačiji način. Pa jeste. Ne živeti. Jer nemam ovde, niko odavde ne izlazi živ iz ovog života. Tako da treba iskoristiti vreme, ne biti lud, ali... Da, ali je lepa lekcija i o rizicima i o nagradama koje rizici donose. Jeste. Znaš, i o nagradama koje rizici donose i o toj kalkulaciji rizika zapravo. To je sve. Tu, mislim, ko rizikuje bez... misli, onda to nije ni rizik, to je nepromišljeno bez ponašanja, ali ovde ima puno. Čak i oni koji rade, recimo, base jump. Mm-hmm.
koji je užasno rizičan, to je mnogo rizičnije od podobranstva. Isto tu ima mnogo kalkulacije, tu ima mnogo pripreme. Pa onda kad stavi jedan video sa GoPro-om, sve izgleda kao neko zezanje, ali ti tipovi uopšte nisu, ili one, ima dosta i žena tu naravno, uopšte nisu neko ko samo skoči pa da vidi šta će da bude. Da. Takvi, kažem, ne traju. To je kao u moreplovstvu, recimo, na utici neko je rekao, kao i u vazduhoplovstvu, da to su sportovi, to su ambijenti u kojima možeš da uživaš celog života, ali ne opraštaju tek tako greške i neoprez. Da, da. Pominjao si malo pre bio da nešto je bilo oko 93. godine. I onda sam razmislio da ti si 93. godine fazom svirao svoj 1000. koncert. da. U Meksiku, Monterrey. Da. 1000. koncert. Koliko si 93. godine imao? Pa 16. Da, 16. Ti si sa svojih 16 godina svirao svoj 1000. koncert. Dakle, užas. 1-0-0-0. Znači, znaš, to je ono... Znači, ja nemam ni 100 epizoda ovoga, kao na pola sam otprilike, razumeš, kao ti svirao svoj 1000. koncert, čoveč. Pa mislim, ali kad bi sad radio ovo svaki treći dan, došao bi ti do... Pa ne, za 3 godine. Ma jeste, znam, ali... nego samo hoću kažem sa 16 godina, znaš, to, da. to je ipak jedno životno iskustvo, jedno iskustvo nastupa, ti si zapravo više bio na sceni nego bilo gde drugde u tom trenutku u svom životu. Pa jeste, mislim, da, to definitivno se akumulira, sad nije svaki nastup ono 2 sata, neki su bili 5 minuta, 10, ali to je javni nastup, znači 1000 javnih nastupa, da. Da, 1000 javnih nastupa. Sada da eksploatišemo malo taj segment. Tebi je, ono, ti si, znaš, imao si 3 godine kad si počeo sviraš violinu, znaš, pa ne mogu kažem da si je ti otkrio, znaš, vero, ali u kom trenutku ti postaješ svestan da je to što ti radiš izuzetno? Znaš, da to nije slučajnost, da to nije neki ono neka faza, da to nije da nema još 15 takvih na svetu, nego da je to što ti radiš, da je, znaš, taj sluh, taj talent, ta istrajnost, ta kombinacija faktora koji se sastoje u tebi kao osobi, jer to nije samo talent, to je ono što ljudi to je ono gde ljudi greše najčešće kada govore o tim takozvanim wunderkindima, znači da je to ipak nešto ono mnogo veće. Pa ja i dan danas ne smatram da radim ništa posebno. E pa to je ta stvar. S druge strane, malo pa mi neko ukaže, kaže, ja ova osoba, ili mi priđe pa neko kaže koliko mu je značio, ne znam, ovaj ili onaj susret, ili ovaj ili onaj koncert. I tu tek vidim koju mi imamo moć, tu neku ambasadorsku moć na neki način ljudske energije. Kao što je rekao Jojo Ma, veliki čelista, kaže, ja sebe shvatam kao ljudskog ambasadora koji slučajno svira čelo. Ali to je lako zaboraviti kad se mi udubimo u naš... kad vežbaš ne da bi sad samo inspirisao nekoga, nego često prosto se te zaokupi ono kako sviraš. Ali je činjenica da naša misija mnogo šira i da malo ta svest mi se vrati u stvari, da i to mnogo češće sada u zadnjih 10-15 godina nego pre. Jer si previše okrenut prema sebi. Neću kažem da je to sebičnost neka, nego prosto ono kako ja sviram. Ali posle kad vidiš koji je efekat, kako ljudima znači, ne samo što čuju koncert, nego susret. Zato ja nemam prava da budem ono kao, neću da se, hoćemo se slikam, neću. Ili neko mi dođe, ja kao. Jer toj osobi to ostaje za ceo život, meni je to možda jedan sekund, ali ja nemam prava da budem negativan tu, jer to je isto deo moje misije. Ali tu je ono gde nailazi ta stvar, znači nemaš prava da budeš negativan, ali kao čovek si, znaš, i sigurno imaš faze kada jesi, ali ti sad moraš da ograničiš svoje vreme tako da u određenim okolnostima sebi možeš da dozvoliš da budeš ovakav i onakav. Jeste. A i opet se tad postavlja pitanje, tu je ono gde ono usamljenost sa početka dolazi. Kome mogu da verujem? Znaš, dakle, jer
nekako su to sve stvari koje se formiraju baš u tim godinama kada ti više, kada ti tad već nisi imao pravo na to. Da. Znači ti kažeš da, da ste vi svojevrsni ambasadori, a ti si bukvalno bio ambasador u to vreme. Ti si svirao, u tada nastupao si zapravo na, pred dva predsednika. Da. Ti si svirao, pa i papi ono kao tu. Da, da, znači za, beše Ronald Reagan. Da, i Gorbačov. Gorbačov pre, pre, pre pada Berlinskog zida. Čovječe, to je bilo pre 89. Znaš, to je bilo pre 1910. Ja sam otkrio Mortal Kombat 89. Evo te, razumiješ, ti si svirao za Ronalda Reagana. Da, ti ono, pre Mortal Kombat i posle. Ono. Daš, DC, kao, da. ACBC. Znaš, ti si svirao za Reagana kada? 88. 6. Ne. Kad je bio, kad je bio Reagan, kad je bio Gorbačov? Pa Gorbačov je 88. 11 ili 12. Tako da, 8 ili 9, baš tu negde. Stvarno više ni ne znam. Kako je izgledao taj trenutak, ono? Kao zovu te, mislim, roditelji ti kažu, e, slušaj sine, sad ćeš da sviraš pred predsednikom Amerike, mislim... Pa da sam bio onaj klinac što sam ga pomenuo ranije, ja bi se verovatno, ne znam, sablaznuo. Da. Ali pošto nisam, onda... I tu su me, mislim, psihologija je ogroman deo ovoga što mi radim. I uopšte svakog, ono, peak performansa, da tako kažem. Ja. Kako pristupaš nekom meču ili koncertu i to. I onda treba da imaš očekivanja od sebe, ali istovremeno treba i ublažavati to. Tako da, sjećam se, moj otec mi je rekao, ma da, on, mislim, on jeste predsjednik, ali ne bili, niko od njih nije muzičar u stvari. Ti neće čuti svoje grešku. Šta? Pa da, kao da malo spusti taj pritisak i tako, i onda sam ja tu tako kao ok. Ali da, sećam se, to je bilo, došli smo tamo i to je toliko obezbeđenja bilo, za Reagana konkretno, obezbeđenje u tom nekom muzeju koji su za Christmas show kao preobratili u Vašingtonu. I dok smo Bela mi prošli... Ili? Ne, to je muzej, ne znam da li ono prirodne istorije ili nečega, ogromna jedna hala, gde su onda stavili stolice, napravili to za taj show, ali to nije, nije bio studio, nije bila Bela kuća, nego ovaj, taj neki muzej. I tu su onda snimali. Uglavnom, prošli smo pet obezbeđenja, ono, psi ovde, ono, detektori, i dok smo ja i majka došli do garderobe, gde su note? Ona je izgubila note, znači negde, na jednom od tih punktova, od Ave Marije. To je bilo ono... We had one thing to do. Imali smo jedan zadatak, jedno delo i nema note. Da. Znaš ono, iz Jugoslavije. I ovaj, tu i došli ono, i nema note. Ne, negde su se prosto, znaš, jesi stalno morao da skidaš nešto, predaješ tamo. I onda sam ja izašao i sam, bez klavira, odsvirao tu Ave Mariju. Onako a kapela, to je mnogo čudno. I Reagan, znaš ono, mnogo čudno. I, ove, i posle kad smo slušali show, gledali show, naravno Amerion, Hollywood, oni su nas snimili klavir koji me a prati. A nemoj da zajevaš. Ali ta osoba ne postoji u sali. Da. Znači, toko si tačno svirao da su oni mogli lagano... Pa manje više, on je mene pratio. Da, da, ono, aha. Ali da, tako da kažem, ali to s jedne strane i iščekivanje, s druge strane, kao to i dalje koncert, ja i dalje... ne znam, radim ono što, što sam pripremio, al bez obzira kome slušam. Ali pazi, to je pik, to je vrhunac hladnog rata. Znaš, to je pa da, hladnog... to već... Ti si nakon toga morao u Rusiju da nastupiš. Ništa, ja to nisam ni znao, ne znam šta je hladni znaš, rat. Da, znaš, ono, za, a kako je u poređenju sa time bilo nastup za Gorbačova? Pa to je bilo ovde u Beogradu i to je kao njegova službena poseta bila. Opet kaže, bio sam klinac i onda su i mene moji roditelji čuvali dosta od raznih nebuloza, ono, drugih, tako da ono, ja kao hladni rat ili skate. Da. Ono, uopšte. I, i onda je, da, e onda je kao predstavljanje naše zemlje, tada ja sam bio deo tog programa. Aha. I upoznao i njega. I obojica su bili, to su sekunde upoznavanja, susreta, jer to prolaziš. Prosto lepo, ono. Bio neki hor, folklor, nešto, onda sam ja odsvirao svoje. Ja. Pozdravio se s čovekom, bio je prijateljski nahođen i tako, i papa isto, isto posle imao red koji tu da se vidi sa njim. I valjda najveći kompliment koji sam dobio je dok sam ja svirao da papa nije zaspao. Jovan Pavle. Da, inače on ono, to su, bude po dva sata program, tri, čovek stvarno. Ono,
od posta, znaš. Ne unosi dovoljno nutrijenata na konstantnom postu, znaš, ne može da se održi fokus, je viga. Pa da, pa da. No, ono, ja Jovan Pavle II, je li tako? Da, da, da. Ovaj, dakle, imao si i tu privilegiju, barem da. U tom trenutku tada. Pa, dva puta sam za njega, poslije još nakon nekoliko godina opet za njega sam svirao. Ovaj, ali vidiš, u svemu tome nekako, znaš, sad se vraćam opet, stalno se vraćam na to, ali kao novinski naslovi, znači ti, znači na svuda si bio, razumeš, znači kažem Macaulay Culkin, razumeš, znači svuda si jebeno bio po ceo dan i, ovaj, i onda, znaš, ono, u dnevniku koji postoji jedan dnevnik, razumeš, ono, u dnevniku 7:30, ono, ide laku noć, deco, dnevnik i Stefan Milenković, razumeš, ja idem u krevet, on je u dnevniku, znaš. I, ovaj, i stvar je, znači, kako je s tvog ugla izgledalo, koliko su tebe uspevali da zaštite od svega što se zapravo govorilo, od obima, znaš, kako si ti sa svojim drugarima blejao, znaš, koliko je... Ništa, ja nisam znao toga, nisam pratio, nisam u životu... Nije bilo interneta, sva sreća. Ma da, donedavno nisam, a i sad... Ne bih pročitao sam svoj intervju. Da. Ne daj Bože da gledam svoj intervju na televiziji. Nije me interesovalo to. Niti sam bio nešto dobar u tome. Da. Niti sam i dalje. Ali tad ono, moja mama kaže da, ti si tad odgovarao sa da i ne. Da. I kako sviraš, svirati violina? Da. Je li ti nekad teško? Nije. No što tako. To i to je to. Moj domet. Da. I onda sam za 16-17 kao, ok, moram da budem pametniji malo. Da. I just have to be smarter than what I am. I onda sam počeo da čitam i to stvari koje su mi prelazile većinom preko glave, ono Nietzsche, Kierkegaard, nešto što nisam ništa razumevao, ali kao da bih malo masirao moj mozak u egzistenciju, da tako kažem, i pa sam malo ipak ovaj nešto. E, sad s druge strane, u klasici, isto kao i u džezu, ovaj, isto kao i u ovom padobranstvu koje si pominjao, ego je ono, znaš, gadna stvar. Gadna stvar vrlo. A i u jogi, odnosno, to je jedna od stvari od koje pokušavamo da se ne da oslobodimo potpuno, nego barem da prepoznamo kada iz nas govori ego, a ne stvarnost. Da. I prateća stvar tom egu, elitizam. Elitizam je posebno akademski, znaš, klasika, a ti si baš u ono u epicentru zapravo. Da. Juilliard, klasika, violina, znaš, to ipak kao tu je kako uspevaš i dalje, mislim da se očuvaš kroz sve te nije to lako, da. Pošto je to jedan vrlo poseban, mislim, ne znam koliko je ljudima jasno, ali to je jedan vrlo poseban sloj ljudi. Pa jeste i nije i ne bi trebalo da bude. Ne bi trebalo, da. Ali jeste, da, taj elitizam neki onda u jednom trenutku i klasika je postala takva da kao to predubeđenje, predrasuda da ti treba 5 fakulteta da bi uopšte išao na koncert, kad se pljeska, kad se ne, da li znaš nešto o ovoj simfonini, ne znam. Mo beži, ja ne bih išao. Ne. Kad te tako neko uplaši kao da, ali ti ne znaš ništa o muzici, onda ne bih ni ja išao. Tako da, ali sam bio deo toga, da tako kažem, jer prosto klasičan trening, onaj najklasičniji trening. I onda to malo, znači komunikacija sa publikom u Americi, pa onda razne organizacije i orkestri i festivali koji su počeli da gube publiku. Ti dođeš negde, recimo, sećam se u tom Memphis, Tennessee. On rekao bi čovjek Memphis. Znači, koncert, neka sinagoga, koriste to za koncert. Znači, nije demografski, nije samo jevrejska publika, nego svali taj ogroman prostor. Kako kažu, desakralizovana. Ali to iznajemljuju, mislim, kao i crkve koje u Americi znaju da prosto se iznajemljuju za određeni event i tako. I sve glave su bile sede. Da. Puna sala, 1000, ne znam koliko je bilo. Svi su stari. E sad, to je prosto takva serija. Znači, po programiranju su oni dosta klasični, dosta konzervativni. Ali mnogi orkestri i festivali to počeli su
shvataju da gube i publiku, da, da prosto taj pristup, ne daj Bože, kao što se kod nas zvala, ozbiljna muzika. Da. Što znači šta ova druga muzika nije ozbiljna? Pa ljudi, ne da nije samo to, nego druge su došle pre ovoga. Da. Mislim, ako pogledamo indijsku muziku, ne znam, oni to zovu klasična indijska. Kad su oni počeli? Kad su oni imali skale pre nego što smo mi bilo kakve moduse imali uopšte? Mislim, tako da sve to veoma relativno, ali došlo je do uštogljenosti, da li je to nakon drugog svjetskog rata, ne znam gde se to desilo, da dođe do sterilnosti koncerta i za oblačenje i kako se... I to je onda došlo je do zamora, prosto. I onda su svi počeli da se opuštaju, znači ne da više nose frak nego ono košulje. Znači počeo je pa onda crossoveri, pa... I što se mene tiče, u Americi sam u stvari dobio sve veću znatiželju i onda imao iskorake. Jazz, to nekako možda najprirodniji prvi korak da probaš to. To sam, pre nego što sam došao u Ameriku, u stvari probao jazz i svirao sa nekim baš big bandom u Italiji, tu opseo sam se s tim, jer to je kao da te neko pusti odjednom ono okove, da tako kažem, iako sam ja uživao u tome da imam, uvek vučem te okove sa sobom kao klasični muzičar, ja sam tako treniran, ali kad neko kaže sad radi šta hoćeš, odjednom ja sviram i kao wow, novi univerzum. Pa onda kasnije, pa tango projekat, pa ne znam, sa Vlatkom Stefanovskim, pa sa Edinom Karamazovim, opet nešto, neka druga dimenzija, pa sve to što sam eksperimentisao, programiranje neobično, znači to, ta uštogljenost i komunikacija sa publikom, u stvari. To je sve deo paketa da se ono što mi radimo približi što većem broju ljudi, odnosno da se upoznaju, da imaju to na ponudi. Ti ne moraš da, i dalje ne mora da ti se dopada klasična muzika, ali barem da znaš o čemu se radi, da si čuo tu i tamo. Da. Mislim da je nedopustivo da neko uopšte nikada nije čuo. Jer klasična muzika je za svakoga, nije svaka klasična muzika za svakoga. Tako, nije ni za mene u svakom trenutku. Tako da ja zaista verujem da ono, kada bi čuo paletu, nešto toga bi se dopalo. Da, barem Edward Grieg ili tako nešto. Pa da, je to. Tako da je to paket taj da prosto, jer s druge strane mi smo čuvari tradicije u koji svojim telom apsorbujemo nešto što traje već stotinama godina i ta sposobnost sviranja violina uopšte, tradicija, kompozitori i kompozicije koje prate sve to i onda prenosimo to dalje. Bez nas bi to nestalo. Kao neki majstor koji pravi katanu, ono, 1000 godina na isti način. I taj šegrt koji dođe treba 9 godina da... Ali je, možeš da napraviš katanu za 4 dana ono, sa mašinom, ali nije to isto. Da. I onda, s jedne strane, to mora da se očuva, a s druge strane, način na koji mi to predstavljamo mora da bude svež i toku sa vremenom. Mora se oplemeni i osavremeni. Mi smo radili, baš smo skoro snimali session jedan sa ovim kamernim orkestrom Muzikon. I to je bilo... Ne, divni su, baš sam svirao s njima za UNICEF ono pre godinu i pol. Kad... E, mi smo snimali session jedan baš dobar na Kolarcu. Pošto u okviru ovog podcasta koji radimo imamo odvojeno sessione koje snimamo, cool, isto na istom kanalu idu. I onda smo radili i to je bila kombinacija sa jazzom, jazz orkestrom, jazz bandom. S čime, i onda su radili aranžmane za gudače i to je sve super bilo. Ali kad sam razgovarao sa njima, to je bio u okviru njihovog tog nekog koncertne godine, koja sad imala neke etape koje se zove Fusion Make Sense. I sad zapravo se zvala Make Sense. Odnosno, kao ima smisla i onda je bilo Nature Make Sense, pa su svirali u Botaničkoj bašti, pa Fusion Make Sense, pa su svirali sa jazz bandom, pa i tako dalje, nekoliko koncerta. Završili su godinu sa ovim koji smo mi radili, onda smo govorili o tom projektu koji oni rade, koji se bavi destigmatizacijom klasike. Da zapravo postoje nova tumačenja, postoje nove interpretacije, postoje brojni elementi unutar same klasike koji zapravo ono, su se udaljili negde od opšte populacije, ne bi trebalo. I onda kao to vraćanje nazad negde publike. Da. Ali najluđe od svega što se pokazuje da kada nađeš pravi pristup, publike zapravo ima.
Ma da, tako da nije pit problem u muzici, problem je zapravo u odnosu i ljudima koji prenose to, o tom elitizmu, u toj, apsolut, kako kaže, ne znam čija izreka bila, kaže, jedino mrtvo pozorište je autistično pozorište. I to je ono, i to je ono što se desilo ne samo s pozorištem, nego i sa književnošću, sa umetnošću generalno. Da. Znaš, ukoliko ti meni daješ pretpostavku da ja moram da budem ne znam kakav erudita koji je završio 5 fakulteta i ono, i umem da radim ne znam šta, da bih razumeo književno delo ili da bih razumeo kompoziciju ili da bih razumeo film. Da. Znaš, o čemu mi onda pričamo? Da, da, da. Ba baš tako, baš tako. Pa dve stvari. Prvo je, recimo, da u originalnoj formi ti sami kompozitori, pa jedan Bach, pa posle i Beethoven, pa Paganini, Liszt, koga god, Brahms, čovječ, on je svirao u kuplerajima kad je imao 12-13 godina. Jesi ti svirao nekad u kupleraju? Pa svirao nisam. Užim se, da me vidi majka sam. U stvari žena. Ne, ma, ovaj ništa, nisam dotle došao. Siro kurcu. I to mom. To je ono najdno dna. Wow, da, prosto ono, odatle ne može više, samo može bolje. Da. Znaš kako, to je u filmu Mržnja, znaš, nije važno kako padaš, nego kako ćeš se dočekati, znaš, znači, gore može samo kad stigneš na dno. Pa baš tako, pa je. Ali ono, znači, taj neki trening potpuno neverovatan, jer, znači, on je došao u kontakt sa ono najgorim maltene razvrt, to je Hamburg, Luka, i njemu su se praktično, kaže se, Brahms je bio, ne znam, zavod, ne, on je bio aseksualan, u stvari, i u tom smislu se njemu smučio život od to. Ali hoću da kažem da ovaj on, i, ali ne samo on, nego i, ne znam, Liszt, su bili showmeni posle, Chopin, Paganini, bio kao rock zvezda. Bach je svirao u teatrima gde su ljudi donosili jelo i piće. Ne kažem da to sad treba da se radi, ali tad se to radi. Znači, jer muzika, kao čekaj, znači ja da idem tamo da slušam. Da. Šta ću da radim kao? Pa i Shakespeare je nastupao u Glob teatru gde je zapravo bio ono, što, kako se to zvalo, plebs. Znaš, da, se... da, i to je ono kao za raju. Ok. Da. I onda se to zateglo nešto, ne znam šta se tu desilo da to kao postane, da ideš da budeš viđen na operu, a ne da slušaš. Apsurd, i mislim, ali to se obilo u glavu. Mm. To se prvo ogleda i u interpretacijama, decenijama, užasno uštogljenim, recimo, ne znam, meni su uvek govorili Bach, muzika barok, treba bude spor i teža, kao što su Nemci. To sam čuo, znaš, koliko puta. Ovaj, i postavlja se posle, pre 20-ak, ajde, recimo, manje više godina, kad se u stvari pojavilo više informacija o toj muzici, ispostavlja se da je barok naj... on je kao šampanjac. To je najlepši, tu se najviše improvizovalo. To je najmanje uštogljen od svih stilova u muzici. Taj prvi, u stvari, malte ne, prvi stil. Ako ne računamo, ne znam, renesansu. Ali, znači, ali to se odmaklo od toga da bude... I sad se, hvala Bogu, vratilo i tekako. Sad su barokni ansambli i barokni muzičari najkreativniji od svih, u stvari. Tako da... Fantasy je to vratio prilično da, u kulturu. Da, da, Final Fantasy. Da. Ovaj, ali, znači, to se sad vraća. Vraća se taj originalni način da mi zabavljamo ljude na jedan najbolji način koji mi znamo, sa muzikom koja je kvalitetna i tako dalje, ali da nema te nepotrebne uštogljenosti, jer to se nikome ne dopada. To stvarno. Ovaj, a s druge strane, to što si rekao, približiti samo način predstavljanja. Pre par godina sam imao priliku da odem na rezervat Navajo Indijanaca u Americi, u Arizoni. New Mexico, u stvari, Arizona. I to iskustvo, da ne bih sad predugo o tome, ali je bilo fenomenalno. I čudno, jer ja kao belac dolazim tamo da predstavljam umetnost koja ima klasičnu kolonijalnu konotaciju. Jer većina tih kompozitora jesu iz jednog određenog dela Evrope, koji je najviše u stvari osvajao drugi. I onda sve to je, nema nekog smisla za njih da oni to uopšte hoće da čuju.
ali sam upoznao tu jednu od dvoje pijanista koji su klasično trenirani, koji su nativni u Americi. Doslovno, ona i ima Connor Chi, znači Renata Yazzie i Connor Chi, to nema dalje. I, a ona i ovaj, radi druge stvari, on je etnomuzikolog, ali i mikrobiolog i tako, pa i malo svira klavir. I, i onda smo mi otišli u sred, znači, Many Farm se zove to del, mesto koje ima 900 stanovnika i ta neka škola u sred pustinju, sred rezervata i došli su klinci Navaho, to mi je bio kao čas, ono, ajde, kao da slušamo sad što. I ja sam prosto rekao sebi, ok, zašto ja to radim? Mislim, šta pokušavam sa ovim? U stvari sam shvatio da ja prosto hoću da pokažem, jer sam uvek bio inspirisan Indijancima. Da ono što ja znam o njima, u stvari iz filmova, literature, uvek sam bio inspirisan tim, znaš, ono, kao sloboda, pa povezano sa prirodom. Neke stvari koje jesu možda fiktivne, idealizovane, ali taj neki način. I hteo sam prosto da upoznam barem deo tih ljudi, da vidim, i da im pokažem šta ja to radim, makar to bili nešto što njima nije uopšte ovaj bliskoj. Ali otvorenog srca, pa sad ko kako to primi, nema veze. I tada, u početku su slušali kao ono, dolazili su 2-3 sata vožnje, rezervat je ogroman, tu da odeš u radnju, u supermarket, ideš jednom mesečno, treba da voziš 4 sata. Da. I zato često ima sjaset problema, neću ni da ulazim uopšte u sociološke. Da, mislim, vidio sam ja neke od tih rezervata, u tragičnim uslovima vrlo često žive. Baš, baš. To je baš, da. Jeste, prosto, ovaj, ali... Vidiš ih u onim prerijama i sa onim... to je gore, to su sijuksi, recimo. Da, prikolicama onim i šta ti ja znam, to je, znaš, baš tragično, one limene onako neke koje su, znaš, mislim, svašta. To vlada, da, recimo ta sala, neka apsurdna sala od skoro 900 mesta koja ne služi ničemu, jer oni nemaju... Ali sedišta, to sam i slikao, su iz onog vojnog transportera. Da. Iščupano od svih onih stvari koje američka vojska kao više ne koristi, oni su zaboli to sad u tu salu da imaju kao salu. Mislim, eto, uglavnom, posle prvih 10 minuta, pet, ja sam svirao malo Baha, pa onda Paganinija, pa Carmen, pa ono neki gemišt. I ovaj, gemišta. Pa ono, nešto, znaš, ono kao, eto, da bude interesantno, raznovrsno, nisam ja znao, pa onda jednu staru indijansku kao pesmu koju je napisao taj Connor Chi, Coyote se zove, ta. To je napisao za nas, to je inače ima na YouTube-u, ovaj, to je moje omiljeno delo, Coyote. Ali oni su se opustili, prihvatili nas kao ljude, počeli da pitaju pitanja, da li je to bio Bach, nema veze, ali mislim, nekome odgovara ova energija, nekome se više dopao Paganini, nekome više Bach, prosto da. Ljudi. I tu shvatiš to, da nema nikakvog problema sa muzikom. Ako išta ima problema sa ljudima nekad i mišljenjima koje su konstrukt i akumulacija neka kroz život. Nisu realnost, ali mi puštamo nekad da nas to definiše, da verujemo da smo to mi. I mi smo to, ovi su drugo i ti nisu. To veze nema sa životom. Ne. Veze. Ovo, i zato muzika je univerzalni jezik. Puh, jeste i nije u stvari, jer zaista ima kultura koja imaju tako svojstvenu neku muziku da ja kad slušam sa strane i kako oni to slušaju, slušaju na različit način, ali to ne znači da ja to ne mogu da i dalje uživam u tome. Kao što ne moram da budem kinematograf ili režiser da bih rekao da mi se ovaj film sviđa ili ne. Da, to je zanimljivo isto, baš kada govorimo o poeziji, na primjer, gde govorimo, dakle, o potencijalnim značenjima i interpretacijama. Znaš, i onda se uvijek postavlja prvo pitanje gde se značenje nalazi. Da li je značenje u tekstu, da li je značenje u slušanju, da li je značenje u onome koji prima to, dakle u posmatraču, u slušaocu, da, u čitaocu, ili je značenje negde između. A onda kad govorimo o vrstama značenja koje mogu da postoje, uvijek se nekako pretpostavljalo da bi razumeo bilo kakvo značenje, ti moraš da razumeš jezik na kojem se govori. Da, ali, kontekst, da. Ali, ispostavi se da sad postoji tumačenja koje govore da postoje interpretacije i značenja koje su dostupna isključivo onima koji slušaju poeziju ukoliko ne razumeju jezik, jer onda nisu opterećeni kontekstom samog jezika iz kojeg ne možeš da isključiš ukoliko si govornik. Da. I onda to je ta neka milozvučnost ili šta god, znaš, da imaš kao značenje u zvučanju. Da, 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 baš to. I to je, jer, da, ja kažem, ne znam, mojom kolegu, moj kolega jedan
i kažem, eto, njima se da... Kao, ja kažem, ne treba, ne znam, da imate ne znam koju školu, koju potkovanost, koje znanje da bi ti seo i uživao u, ne znam, Brahmsovoj sonati. E on kaže, pa da, ali mislim, ako ti znaš nešto više, onda potpuno shvataš na drugačiji način. Ali ja kažem, ali da li je potrebno imati uvek uputstva za upotrebu? To je kao da mi neko kaže... ovo jelo, ok, ja ga probim, kažem, pff, ne dopada mi se. On kaže, da, ali, ne znaš ti šta je tu? Pa čoveče, ne dopada mi se. Da. I gotovo. Tako isto, slušam nešto, dopada mi se. Kao, da, ali to napisao sa 9 godina. Ili, znaš, ono, obrnuto. Znači, to je toliko relativno da ja ne mogu da kažem da ima veću vrednost kada slušamo nešto informativno. To može da doda dubinu, sigurno, slušamo na drugi način, ali nekada mi skoro fali da čujem neko delo svež, znači da prosto ne znam ništa to. I onda se pitam za neka dela koja sam 1000 puta svirao ili čuo, kakav efekt to ima na mene, kakav bi imalo na mene da čujem prvi put, recimo. Da. Da li je to ista ta... Kao neka dela koja sam radio, recimo kad slušam prvi put... Ne kapiram, ne čujem unutra detalje, prosto moj prvi utisak je prezasićenost jedna, recimo za neka dela. E onda kad počnem da radim, sve mi se više i više dopada. Da. Ali koliko ljudi dođe na koncert koji će da se zagnjure u to delo toliko? Mm. Sad moje pitanje je to, sav taj rad i moj pogled iznutra, to ja ne mogu da objasnim nekome tek tako da on bi drugačije slušao. Da. Tako se ja osjećam kada govorim o black metalu. Da li je kao, ali vi ne razumete? Znaš, kada pustiš ljudima i onda ljudi dobiju ono black prezasićenost, metal. Razumeš, buku. Wow. Ali onda koji kada... su grupe black metal? Ja sam slušao ono prvo Anthrax, pa onda Morbid Angel, sećam se, i onda Pantera, to mi je bilo omiljeno. Ali to nije black metal. Da, ne. Burzum, Gorgoroth su ti ono neki od najpoznatijih, oh recimo. Oh my gosh. Morat ću operem ruke sad. Kad pominješ već Panteru i Morbid Angel si pomenuo tako da jesi slušao Death. Da. nego... To sam 16. Dakle, ti si s jedne strane... odrastao paralelno i bio ono svetski poznat paralelno sa brojnim pop kulturnim fenomenima koji su u tom trenutku u svetu isto bili veliki. Sad ne znam da li si se sretao sa nekim od njih, ono, ne znam, od Nirvane do ono do Tupaka, znaš kao. Nisam, znaš? Ja njima bio interesantan sigurno. Da. Ali ja sam u jednom trenutku u stvari jedan prvi veći tako kao neobičan projekat je bio sa Gorillaz. Aha. Koji ni, mislim, ne znam sad, oni jesu opet doneli nešto, recimo ti njihovi videi. Da. Sa animacijom i tako, ali to je ono Gorillaz i tako, pa oni su brate huge, razumeš, mislim, da. Oni su ogromni, oni su doneli jako puno toga. Oni su doneli da. Muzički mnogo, oni su doveli estetski mnogo, oni su doveli tehnološki. Da. Znaš, oni su imali revolucionarne stvari, su oni radili. Jest. Od hologramskih nastupa do građenja svojih karaktera i tako dalje. Da, ti si sarađivao sa njima. Da, imali smo 6 koncerata. Ja sam vodio kao koncert majstor u stvari, vodio sam gudački orkestar sa Džulijarda. Koji su oni tražili prosto i onda su mene pitali i to je bilo na ono MTV tako i Apollo teatar U Njujorku. I sad sećam se sam imao prvi susret sa par nekih koncepata. Prvo je bilo taj Damon, valjda se zove. Da, njihovi. On inače iz benda Blur. Da. I onda kad smo kao da probamo, bila jedna jedina proba, znači mi smo se priključili njima na dan koncerta koji smo krenuli u, ne znam, 4 popodne i sad ne radi svetlo, ne radi ovo Apollo Theater, ono, jer oni su doneli neku instalaciju tu a taj Apollo teatar je dosta star i prosto nije mogao da podrži valjda količinu struje koju je zahtevao taj projekat. I onda su stalno nešto kuburili, zaustavljali smo se, mikrofon ne radi. Ali smo došli do, ne znam, ostale 2 pesme još i bilo je 7 sati valjda kao treba da prekinemo. I taj neki koji je došao, koji je inače bio iz Unije, koji je kao tu da štiti muzičare. Da se Unije bori čega? Unije muzičara.
Pošto smo mi bili unajmljeni ono na sat. Nešto kao Sokoji. E, tako da, znači to ti je ono zajednica radna neka asocijacija koja štiti prava. Radnička prava, baš tako da, ono samo muzički. Aha, baš sindikalna organizacija. Sindikalna, to je 100%. I onda ovaj kao, mi smo unajmljeni za toliki broj sati, ja to nisam ni znao. Nisam znao koliko je to važno uopšte. Ali, ovaj, i sad 7.00, a mi još nismo dve pesme uopšte takli, a koncert je za dva sata. Hajde dve pesme, to prođe, 8 minuta idemo. I sad, i evo ti ga taj dolazi neki mali, tad mi se zamerio za uvek, ali hvala Bogu nisam ga posle nikad više video u životu. Ali ono kao, nažalost mi moramo da prekinemo, thank you so much, a bio je tako fake ono. Kao hvala svima puno i, ovaj, i zaista cenim to što radite, ali nažalost nama je isteklo vreme. Mi se gledamo kao, čekaj, pa MTV je večeras, kako mi možemo da, da sviramo, nismo uopšte videli dva dela. I pitaju, evo prilazi Damon i ovaj kaže, kao, yeah, man, you know, is it okay? Maybe if we just do this too. I mean, you know, I just don't feel comfortable. Ono kao, nije mi lagodno da izlazimo, jel možemo samo da prođemo jednom? Ja kažem, brate, što se mene tiče, možemo da sedimo ovde do koncerta i nastavljamo dalje. Mislim, to je najvažnije. Da. Ono, 3 minuta ekstra, pa šta? Odsvira smo mi to. I ono mene pitao, kao da se ja pitam. U stvari, ja sam rekao, okej, okay, i svi smo ostali tu. Evo ti prilazi taj iz te unije neke, ovaj, posle. I počinje sa reče, kako me to zapanjilo, iznerviralo. Kaže, Stefane, ja stvarno cenim tvoju energiju, ali mi ne smemo da prelazimo, jer oni su plaćeni, sada to nama kreira mnoge probleme. Ja kažem, brate, znaš šta? Znaš šta će da kreira probleme? To kada krene prenos na MTV-u, a mi ne zvučimo dobro, jer nismo probali 3 minuta. Da. Kakvi su to problemi? Daj im ekstra $3 ako je to problem. Mislim, stvarno nikad mi to nije palo na pamet da neko tako gleda muziku na, na sekundu. Ali, taj prvi koncert, sve to hologrami, znači sve to što su pripremili, nije radilo uopšte. Zato što, kažem, ta instalacija je crkla, nešto je pregorelo u tom jadnom legendarnom teatru. I, ovaj, i ceo koncert, oni su bili kao u nekoj senci, nisu se videli, i bili su videi neke, ali nije to bilo predviđeno uopšte, to je trebalo da bude mnogo bogatije. I, ovaj, i New York Times kritika za taj prvi koncert, najvažniji, je bila katastrofalna, znači rasturili su ih. Čovječe, vreme kada je kritika imala vrednost. Da, sad je to nešto značilo, sad imaš kritiku za sve i svašta. Eto, e, ali recimo, grupa Queen, to mi je ono, uvek se vratim grupi Queen, onda da, pre toga Pantera, tu sam se palio na Panteru jedno vreme, grupa Queen i posle razne druge stvari, ono kao, ali nisam dolazio u taj neki dodir kao paralelno, jer prosto imao sam drugu putanju i nisam toliko ne eksperimentisao do neke tamo godine muzičke. Ovaj, što se kaže za tog člana sindikata koji je bio, znaš, ovaj, u glavi malog čoveka svaki je problem veliki. Znaš, to je ono... I to zvuči tako tipično, sad, znaš, neću da kažem američki, ali u američkom društvu i sistemu je to vrlo simptomatično postojanje takvih ovaj, udusa. To se i u Nemačkoj dosta često dešava, gde ljudi ono, zbog jedne zapete ne vide celokupan tekst, znaš, nemaju... Da. I onda to, kao naš najveći, i to je jedan sistem organizovan tako da se zapravo peru ruke. Znači ja odredim svoje, prebacim odgovornost dalje i ja sam obavio svoje. Da, da. Nema sagledavanja stvari u celini, nego samo u onom uskom segmentu koja je tvoja delatnost. Jeste. To je strašno, ali to je jednostavna egzistencija. To te rasterećuje. Znaš, to je ono, gde Bože, u zdravstvenom sistemu te tako onda ostavljaju da umreš na vratima ako nemaš ono... To sam isto iskusio, ne da umrem ja, ali sam iskusio baš to u Americi. Prvi put, 96. kada sam došao u Aspen na muzički festival i kada jedna devojka sred bela dana koja je došla tu kod nas sluša kao što mi nešto vežbam i tako. Sećam se, iz Engleske bila i to je festival od 2 meseca, jedan od najvećih u Americi. Tu sam prvi put radio i sa tom profesorkom Dorothy Delay i tako dalje. Za Juilliard. Da. I ona je ponudila 3 varijante. Jedna je da dolazim kad ga hoću na neke lekcije, druga je da dođem u Aspen, treća je da dođem na Juilliard. I sad,
Aspen je bio prva kao proba, tek da ja malo osetim i stil njen i uopšte Ameriku. I to je 96. i 97. sam onda odlučio da dođem na Juilliard, tako da. Uglavnom, taj devojka... Izvini sekund, sam odlučio da dođem na Juilliard. Znaš, to je ono... Pa, da, znam, ne mislim, ali... Mislim, da, znaš na što mislim, rekao. Da, ali u smislu, mi nemamo taj mentalitet. Recimo, Azija ima mnogo to da oni prosto idu u inostranstvo preko okeana da studiraju, to je nekako normalnije. Ali kod nas, da se odvajaš od familije tek tako, nije baš... Ne radi se tako često, ne znam ja. Zato kažem, odlučili... Ne. Ali taj ponuda postojala, da. I Aspen. Pa da, i onda taj devojka pala, imala je napad astme. I počela je da se guši, tako i ja i ovaj jedan prijatelj, Italijan Rumun. Mi smo se spanđili, isto se zvao Stefan. I mi kao ne znamo šta s njom da radimo, ono, ne može da udahne i leži na podu. I mi uzmemo za ruke i noge i znali smo da tu kao iznad tog kampa, u Aspenu, da ima neka ambulanta. I mi odnesemo ovako, donesemo tamo, nema nikog. Mislim, izlazi jedan onaj kao. Znači, ambulante kao, kažemo, očigledno nešto s njom nije u redu. Ja ne znam šta je s njom, ne može da diše, nemamo onu, ne znam, onu mašinicu. Pumpicu, da. Znači, pomozite joj. On kao, dobro, ili imate osiguranje? Kažem, koje osiguranje? Nikad čuo za to. On kao, pa zdravstveno osiguranje, kartica mi treba, ja ne mogu da je primim bez kartice. Ja kažem, ok, ne znam šta je to, mislim, kapiram konceptualno šta je to, ali da li možete prvo njoj da spasite život, pa ćemo onda o parama i osiguranju i karticama, jer ja ne znam, ona je student, ja sam, mi smo došli pre 5 dana, nemam pojma uopšte. Ne. On kao, pa ja ne mogu da regi... Ja kažem, brate, spašavaj život prvo, pa ćemo onda, siguran sam da to postoji. I to je moje prvo iskustvo bilo s tim sistemom. Šta je bilo na kraju sa njome? Uzeli su je, hvala Bogu, onda je tu već pročulo se, došla je ta neka koja je zadužena za studente kao. Aha. I tako koja imala, jer ti moraš da prijaviš unapred da li si alergičan za nešto. Znači, Ameri su tu užasno oprezni zbog... Tužbi. Zbog tužbi. Zbog... Jer ti ako kao, nisi prijavio da, ne znam, ne smiješ kikiriki, to je problem. Da. Ali ako jesi, znaš, onda se odgovor, sve tu, da. Kako ja ljudima objašnjavam to ovdje, tužba je američka verzija kafanske tuče. Znači, ukoliko smo se posvađali, nećemo se potući, nego ćemo se tužiti. To je ono, to je... Ne, neverovatno. I onda, uglavnom, oni su je tu uzeli, naravno i to, ali to je taj, taj sistem dosta brutalan u stvari. I ona je došla i sve je bilo okej na kraju i tako. Ali... E sada, Juilliard me zanima kao tema odvojena. Znaš, to je ono, ajde da počnemo od popularne kulture, znači od popularne kulture kad gledaš bilo koju ono seriju ili film poslednjih 30 i više godina unazad, kad govorimo o nekoj deci koji upisuju fakultete, tu su ono Harvard, Yale, Stanford, tako beše, MIT, da, Big Ten isto. To, Big Ten, to, da, taj takozvani Big Ten. Pa Illinois je jedan od tih, recimo, da. Da, i tu je Juilliard. Umeđu... On nije Big Ten. Nije Big Ten? Ne, on je ono kao, što se on vodi, on se vodi kao, nije onaj klasičan američki koleđ, jer je to škola za dramu, operu, dance, music, ali je, ali point o tome da je jedan od najprestižnijih, to jest, kada je to u pitanju na planeti. Da, možda da, i najprestižniji, možda i najprestižniji. Ima Berklee College of Music? Pa ima, ali recimo ima još ekskluzivnija, to je Curtis. Curtis, da tako kažem, to je u Filadelfiji i tu svako ko je primljen dobije automatski školarinu, ali prime užasno mali broj, tu je mali broj studenta, mali broj profesora i to je baš onako zatvoreno. Tako da, to je možda još ekskluzivnija škola, ali Juilliard je onako, da, definitivno u tom delu sveta. I to je ono, u Americi kad pomeneš da si studirao na Juilliardu, fazon, sva su ti vrata otvorena. Pa jeste, užasno je kompetitivno. Da, e sad, kako, kako je, zato te i pitam. Dakle, oslikaj mi tvoj boravak na Juilliardu. Ti si tamo proveo 10 godina, koliko si proveo? Pa jesam, upravo ono kad sam studirao, taj u stvari period kada sam studirao je bio slikovitiji nego posle kada sam počeo da predajem na neki način. Jer, to je bilo upoznavanje i sa Amerikom i sa
načinom života, sa rečnikom. Hey, how are you? I ja krenem da odgovaram, a oni samo prođu. Što mi, kao, hey, kako si? To je pozdrav, to nije pitanje. Da, da, da. To recimo isto nisam kapirao u početku. Baš ono, evropejac koji je došao. I ovaj... Pa, ja sam se vratio onaj modus da sam tu došao po pozivu te profesorke i da ja to moram da opravdam. I onda sam opet vežbao 8 sati. Da, da, da. To znam. Kao. Jer nije bilo šanse da ja dođem nespreman na čas. Koliko vas je zapravo bilo u tim grupama? Pa nema grupe, to su individualni časovi. A na Juilliard su individualni časovi? Pa nisu svi, ali ja sam bio u programu takozvani professional studies. Znači nisam bio u onom, ne znam, 4 godine regularni studij ili master ili DMA, odnosno doktorat, nego to je jedan specijalni program za one koji su već spremni za karijeru i neće da imaju previše časova teorije. Aha. Tako da sam ja imao časove violine, kamernu muziku i to sa tim legendarnim Felixom Galimirom tad, koji je vodio Marlboro i šta ja znam, to je ono čovek koji je svirao kamernu muziku sa Ravelom. I dalje živ. I onda, i to je smešno bilo. Ovaj, to je bio mnogo smešan lik. Mnogo. I, ovaj, i znači, kamerna muzika, violina i orkestar. Tu sam, to je drugi put u životu da sam svirao orkestru, recimo, isto ovaj, i tako. I, kažem, upoznavanje, onda tu sam video, recimo, ne znam, jedno grupisanje prirodno ljudi, odjednom neko iz Srbije tu, još jedan je bio, samo jedan taj dečko koga sam upoznao, jedan čelista ovaj, na početku, pa Bugarin, pa Rusi, pa Albanac, pa odjednom se nekako mi prirodno grupišemo i svoje partije radimo, ovine. I tako, uglavnom to je bilo super vreme. Da. Super vreme. New York je tad bio isto drugačiji, recimo 42. ulice dole, taj centar, Midtown, takozvani je, u stvari to je već malo niže. Tu se nije baš zalazilo tek tako. Je bilo dosta droge, to je bilo neočišćeno. Sve je gentrifikovano. Da, to je očišćeno sad. Sad je sve gentrifikovano, piješ kafu iz šolje, ono, iz one neke, znaš, vintage šolje, dok ti visi, viri ono crvena cigla ispod fasade i plaćaš je $30. Pa da, ne, pa da, jer to se čisti... U industrijskoj zoni. Je, da, pa jer nema mesta više. Sad prodaju, čak čuo sam, prava na vazduh. Drugim rečima, da, pravo na vazduh, ne onaj koji dišeš, nego gde se gradi. Zato što Manhattan, većina ljudi kaže ono, New York to je Manhattan, ali mislim, i nema više gde da se gradi, i onda ako neka zgrada, ne znam, ima samo 10 spratova ili 12, iznad nje bi mogao da gradiš. I sad se to prodaje, da ti možeš da nadogradiš još jedan oblakotelj i da ga onako u visinu tu staviš. I prosto nema gde i taj grad je polude u tom smislu. Ali tad mi je to bilo divno vreme, te lekcije sa njom, mnogo tako stvari koje sam upoznao kroz nju. Ona je bila velika, velika dama, užasno inteligentna žena. Imala je smisla za biznis, ali pre svega je znala kako da prepozna ličnost odmah. I mislim da je to inače u pedagogiji jedna od najvažnijih stvari. Da vidiš, ne kako taj neko svira, to se veoma brzo vidi, čuje, nego ko je ta osoba, jer sve drugo zavisi od toga u stvari. Kakav ima karakter, narav, jer džabe da ti radiš na sviranju sa nekim sat vremena, što je fragment njihovog života u stvari. A da ne znaš da li ta ide i posle lumpuje ili... Ima, nema roditelja, ima probleme, nema... Znači, sve je to bitno da bi ti u tih sat vremena mogao zaista maksimalno da im pomogneš. Mm. Ali ako ti nemaš pojma, onda često nekome govoriš da se opusti dok svira. Ako ta inače ne spava dobro i ne zna da se opušta. Da. To je onda džabe. Eto, govorimo o ovim kontekstima koje si ti pominjao, da, malo pre, te socijalne inteligencije, emocionalne inteligencije, međuljudskih odnosa, građenja tih, da, odnosa, da, razumevanja, da, za nekoga koji je odrastao od svoje treće, četvrte, pete godine kao profesionalac, znaš, ti imaš, da, četiri, ti imaš 44 godine, 40 godina karijere. Ti i Bora Čorba.
ne znam ništa da kažem. Da. Ali čovjek ima mnogo više koze od mene. Da. Ove, ali ne, to je neverovatno, mislim, da. To... Pa, i tu onda me ona upoznala, u stvari, u početku, sećam se kako sam došao do predavanja, u stvari, da predem. Mm. Rekla je u jednom trenutku, ja sam čula za tvoju knjigu. Ja nisam znao čemu priča, u stvari. Meni je Rohan De Silva, s kojim sam se upoznao, u stvari, koju godinu pre i posle ostali smo prijatelji, evo, do dan danas, jedan od zadnjih koncerta, ako ne i zadnji, u Beogradu, kad sam svirao baš Brahmsove sonate, pre par godine bio sa Rohanom, koji inače pijanista Icaka Perlmana postao posle. Vrhunski pijanist. Uglavnom, Rohan je meni rekao za knjigu, ja kažem, ne znam o čemu se radi. Pa kao knjiga, ti tvoj otac... I onda sam shvatio da ona misli na dnevnik, a to je bilo nešto što je moj otac od početka, da mi praktično zapisujemo svaki minut vežbanja. Znači, počneš u 10.35, zapišeš kad, završiš u 11.55 i onda total i tako. I onda se pravio, ne znam, mesečni cilj, koliko kao prosek da mi bude vežbanja. Ako propustim dan, trebalo bi da nadoknadim negde drugde i... Ujevac. Ja sam to radio godinama i mislio sam da to svi tako rade. Nije mi niko rekao da to niko skoro ne radi tako. Tako da, i onda sam došao i dalje vodio taj dnevnik i ona je čula za to i bila je impresionirana. Što je stvar jedna užasno bazična stvar. Ali obično ljudi ne rade, ona uđe i vežba i onda kad završi, završi. I ali tu jedna velika prednost toga je što ti gradiš ideju da rad mora negde da se desi. Mm-hmm. Ne može da ne vežbaš 3 dana, pa onda 2. Nego ako si propustio danas, negde moraš da nadoknadiš. Kao što ako nisi postavio danas 2-3 cigle, moraš negde. I onda ona mene pitala, ja bih da ti naučiš moje studente kako da vežbaju. Niko ovde ne zna kako da vežba. Kao na Julijard. A zašto? Zato što ti ako prođeš... Ako sve džabalebaroši. Sve su džabalebaroši, da. I sad, ako prođeš kroz ove razne kao sobe za vežbanje, veoma malo njih vežba, nego prosviravaju. Sviraju za drugi, jer tamo uvijek neko sluša i sad ti čuješ ovog da tebe svira tamo, rastura Čajkovski, sad ti Brahmsa rastura, svi rasturaju i samo malo koriguju, ali nije to ono vežbanje, jer stalno te neko sluša. Čekaj, ajde mi samo napravi razliku konkretno između tih korigovanja, tih sviranja i vežbanja. Pa to ti je kao da, ne znam, uvek igraš u utakmicu, nikad ne radiš ni jedan drill, ni jednu vežbu drugu. Nego čim te neko gleda, ti kreneš da pimpluješ, da zabadaš u gol i da trčiš to brže možeš da bi... To nije vežbanje. Da. To je krajnji rezultat na kraju krajeva. Ili neko ko svira, to je rekao baš... Rubinštajn, jedan od najvećih pijanista. Artur Rubinštajn je rekao da čim vežbanje više nije vežbanje, čim znaš da te neko sluša. Mm-hmm. Ti odmah sviraš. Da. E tako većina, znači što je to gungula, ono, svi nešto vežbaju, onda razni roditelji prolaze pa gledaju kroz, imaju prozorčići, tu su zbog potencijalnog seksualnog zlostavljanja i tako dalje, tu u Americi isto, da, znači ne smiješ da zatvoriš vrata negde. Da. Uči oni, nego uvek ima prozorčić kao, ok? I tako sam počeo, znači uzeo sam 10 njenih učenika i 2 godine im predavao, svi su praktično bili malo stariji od mene i nakon te 2 godine sam upoznao Icaka Perlmana, ona me upoznala sa njim i rekla je, ja ću prvo, ona je bila baš kraljica, kako zamišljamo kraljicu, mudra, svi sa za humor, znala je kada da lupi šakom o sto, ali uvek sa manirima, prosto velika osoba. Mm-hmm. I... A gde je samo kontekst Perlmanov kontekst? Pa Icak Perlman je možda najveći violinista na svetu, legendarni, on sad ima 74-5. Da, ti si poslano što izborni član? Ne, kako Icak Perlman je prosto tako, legendarni on. Ne, nego ti si, šta si ti dobio, kao posliješ član neki njegovog nekog ili ne, nisi? Ne, ništa, ne nego ništa. Prosto sam, uvek je mi bio idol, to je kao, znaš, neko ko, i onda, ona je rekla, ja bih da se ti upoznaš sa njim, ali prvo da dođeš na jedan grupni čas i samo da sedneš tu, to je bilo ono, to je politika njena, znala je, samo da vidimo da li će njemu da bude komotno sa tobom.
Jer ono, nekad nisi kompatibilan i on, znaš ono, sviđa mi se, ne sviđa mi se osoba. Ne. Uglavnom, seli smo i tako i ja mislim da mu je očigledno bilo komotno sa mnom. I onda sam imao par lekcija sa njim. Kako su bile te lekcije? Pa super se. Ona je rekla, da li bi ti da imaš lekciju sa Itakom? Ja kažem, da, znaš ono, legenda, moj idole. Kao super, hoću da sviraš Paganinija za njega. On će biti impresioniran. Zašto baš Paganini? Pa, zato što je težak. Baš težak. I valjda to njemu kao, wow, Paganini. Mislim, njemu, on može da odsvira bilo šta, ali... Ja sam rekao, okej. Okay. I onda sam dve nedelje vežbao, Paganini koncert broj 1 i svirao, odsviram prvi stav, završim, a on, vanredno inteligentan čovjek isto, kaže, jel ti Dorothy Delay rekla da sviraš Paganini, jel da? Kažem, jeste, jeste. Znam sam, da. Uglavnom, on je čovjek koji on ima, više zna viceva nego bilo ko na planeti, ja mislim. I on kaže, znaš šta, mi moramo da uradimo tako da ono što ti sviraš zvuči teže nego što jeste. To je bila prva stvar koju mi je rekao. Da sam ja to toliko navežbao da prosto nije izgledalo da se mučim. Aha. Pošto se i nisam mučio. Ali on kaže to... Mora da zvuči sad ono kao da je malo teže i naš ono i tako. Uglavnom smo počeli tu i onda te iste godine me on pitao da li bih predavao u njegovom letnjem kampu na Long Islandu. Naravno, rekao sam da. Tri nedelje je trajalo to sljedećeg leta. Nakon toga su me pitali da li bih da budem njegov asistent na Juilliardu. Wow. I onda sam počeo i na Juilliardu i prvo imao njegovu klasu, preuzeo, ne znam, mislim, uporedno predavao. I onda počeo da formiram i svoju klasu, u stvari, paralelno. A da li je u nekom, bilo kom od tih trenutaka kojih je pregršto u tvojom životu i karijeri, postojao neki od tih wow momenata, a da nije World of Warcraft? Postoji neki tih wow momenta da si kao došao kući, stao i bio u fazonu jebote, kao naš, da li je meni kao Itak upravo rekao da ono, naš... Pa je, da, ne, da. Pa mnogo tih, prosto, kažem, treba imati... Koji ti je možda neki od tih trenutaka koji su, koji ono, naš, i dan danas zastaneš pa se zamisliš, ono, na koji se možda nisi navikao još uvek, znaš, koji ti je dalje impresionira, oduzima dah kada pomisliš na njega. Pa, recimo i taj, mislim da baš... To kad su me zvali, bio sam, sjećam se, bolestan. Ono, nešto začeplje neki oktobar, novembar, nemam pojma. I ležim i gledam treći film, već mi se ono mozak pretvorio u čorbu. Ne. I sad u i više... Boršč. Da, boršč, da. I gledam i zvoni telefon. I sad, fiksni telefon. Ne. I ono kao, ne mogu ni da govorim, potpuno zapušen. I kažem, ovde topi Perlman, ženi tako Perlman. Ja to uopšte nisam čuo šta je rekla. Da. I ko je to uopšte? Ja kažem, ko? Ovde Tobi Perlman, žena Itaka Perlmana. I ono kao, znaš, ne znam kako, ne mogu ni da izduvam. Ni na... I ovaj, da. Pa kao, ovaj, mi bi želi da se nađemo kad možeš da dođeš do nas. Ja kao, mogu odmah. Ona kaže, ne, ti si bolestan, mi idemo u Izrael za 2 dana, nećemo da se razbolimo. Kažemo, ok. Neću da dođem kod vas odmah, kapiram. Kao, ali može sljedeći četvrtak neki tamo. Ok, može. I, ali to se sjećam, taj, tako iz nebuha. Da, ovaj, prosto, tog poziva. Da, tog poziva. Mislim, da li je to wow trenutak, da. Ovaj, ali prosto kao jedna prekretnica. Jedan poziv menja sve. Pa, da, nekad je tako baš. U kom trenutku ti počinješ, ili da li uopšte počinješ sam da komponuješ ono svoje? Pa nisam previše zalazio u to, prosto vreme je ograničeno da prekriješ ceo repertoar, to su godine, i onda, a i za kompoziciju treba i vreme i prosto, a i jedan jak interes, ja nisam imao toliko jak interes, ali jesam neke, recimo, svoje kadence radio i nešto pola pisao, nešto čak improvizovao. Jer to je inače ono što se radilo pre, pa se izgubilo. Dosta, ali tradicija je bila da ti kompozitor najčešće, recimo u prvom stavu nekog dela, ostavi ono, korona, znači jedna duža nota,
orkestar se zaustavi i ti sad kao solista pokazuješ svoje umeće. Da. Najčešće su to improvizovali, nekada bi pripremili nešto i tako. E onda se pojavilo dosta tih kadenci koje su bile fenomenalne, koje su onda razni usvojili i svirali godinama. Znaš, ono, sviraš Chryslerovu kadencu ili sviraš Joachimovu kadencu. Znači, većina umetnika nije više eksperimentisala tako. Mm-hmm. Ali u zadnje vreme, baš zbog toga što se to previše sviralo tako, vratili smo se na to da svako piše svoju kadencu, da se rade neobične stvari, tako da to jesam, ali samo... A improvizacija? Da, da, to pa to, kažem, to sam osetio tamo pred Juilliard, onda se vratio na 100% klasiku, ali to mi je ostalo uvek. I onda sam stvarno krenuo da razvijem improvizaciju pred projekat sa Vlatkom, recimo. E, da, jer se moro, jer Vlatko, ono, 7 osmina, 11 osmina, 9, tu nema ništa regularno i to je užasno teško za improvizaciju, pogotovo na violini. Mm-hmm. Tu sam onda mesecima radio na tome, bože da razvijam, tu sam shvatio da u stvari ja ne poznajem tek tako instrument, da je violina težak instrument za improvizovanje. Mm-hmm. Zbog našeg štimovanja. Zbog štimovanja i gudala. Na električnoj gitari ti možeš da opališ akord i da sviraš 15 sekundi, a da ne moraš ništa da artikulišeš tu. Mm-hmm. Skoro. A nama mi svaki ton mora da se uradi gudalom, što onda dovodi u pitanje potez, kad se stvari brzo dešavaju da improvizuješ, tu ima mnogo ono problematike, baš pogotovo kad sam, recimo, slušam, ne znam, John McLaughlin i sad kažem, wow, to zvuči super. I pokušam na violini i vidiš da nemaš dovoljno oktava, nema, to štimovanje naše baš, i zato i nema mnogo velikih jazz violinista. Baš nema ih mnogo u istoriji, u proporciji. E, ali je to fascinantno, ja mislim da svaki klasičar bi trebao da dakle iskusi to, da zagazi. Sećam se, taj jedan moj kolega, inače iz kvarteta, Pacifica kvarteta, čelista. Baš pre taj projekat koji su osvojili nekoliko gremija. Znači ono, ne može da se požali. I on kao, a da, ovaj, taj projekat, wow. A on kaže, ali ti nećeš improvizovati, jel tako ti, mislim, ti ćeš to. Ja kažem, ne, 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 ja vežbam improvizaciju sada, razvijam to. On kaže, wow, ja bih radije umro nego da moram jednu notu da improvizujem. To su bile njegove reči. Zaista. Čovjek dva greme, da. Klasični kvartet, fenomena, sve, ali, znači, da mu kažeš, evo ti, dve note, samo nešto, ma kakvi, radi bi umro. To tako rekao, tako da. Znači, a tvoja boljka su, znači, ne pari. Da. Da, strašno je, da, da. Ovaj, e sada, pomenuo si malo pre Vlatka, a ovaj, da pomenemo Vasila. Da, da. Ovaj, s obzirom na to da trebalo je vas dvojica zapravo zajedno da budete ovde danas. Da. Ali on nešto nije mogao. Pa, otac mu je malo, ne osjeća se dobro i baš ga je da sad vodio. Jasno. Ne, pozdrav za Vasila. Da. Znamo se, ono, 20 godina sigurno. Ovaj, tako da i on je došao ovde kao ono wunderkid sa Berklija. Svoje, no, baš super tip, da. Svoje vremeno, ali razlog između ostalog je zašto si ti ovde, ovaj, uopšte u Srbiji za početak, a potom i ovde u ovom podcastu, a i zašto pominjamo Vasila, je celokupna ova stvar koja se dešava u Novom Sadu, zašto si pominjao Novi Sad i ova 4 dana probe i sinoćno snimanje i tako dalje. Dakle, Novi Sad kao prestonica kulture za 2021. godinu, ili tako? Da, u stvari 22. jer se sve zbog korone pomerilo. Tako je, da. E, ovaj, ajde sad da ti daj ovaj, uvod i objasni zapravo čemu se tu radi, jer ti sad imaš jednu vrlo specifičnu ulogu u okviru ovog projekta. Da, pa to je, sad se to definiše kao selektor muzičkih programa u toj novoj sali, koji je stvari u okviru nove baletske i muzičke škole u Novom Sadu. Da. Ali to je deo veće priče, a to je da smo mi inače planirali već dugo, mi, kažem, moja familija sad, povratak u Evropu i možda povratak u Srbiju. Prosto, jer sam dugo već na polju. Koliko dugo? Pa, 23 godine. 23 godine. U stvari više, 23 u Americi, a 28, pre toga smo bili u Italiji 5 godina. I šta je sljedeće? Ja ono što radim, koncertna aktivnost mogu da obavljam bilo dakle.
I u stvari bi mi sada po proporciji koncertne aktivnosti bilo lakše da sam u Evropi, da ne moram stalno da skačem, nekad dva puta mesečno idem iz Amerike u Evropu zbog koncerta, vraćam se na predavanje. I ovaj i onda isto tako ne znam, i moji roditelji, uopšte naše familije, oni ne postaju mlađi. Da, da. I onda, šta sad, još 5 godina u Americi ili u inostranstvu, ili još 10, gde je kraj, šta, i za uvek, idem u penziju, šta je, mislim, i onda, kad smo sve to sabrali, shvatio sam u stvari da je najbolje, najlakše bi bilo da se mi vratimo ovde. I pre svega sam hteo da se posvetim našim studentima više. Jer to sam radio jednom, dva put godišnje kad dođem neka radionica, ali nije to to, kao kad si tu. Ipak. I voleo bih da se ta naša škola, koja već ima i tekako protagoniste violinističke, ali da se osnaži, da budem još više nekako u ovom svetu klasične muzike kod nas, da popularizujem to maksimalno koliko mogu, još više. I možda se napravi kao jedna mini supersila violine u Srbiji, što može donekle, ja mislim da zaista može, i da se onda, ali pre svega to marketuje, da se prosto stavi na mapu sveta kao negde da ima jedna jaka podloga za muzički violinski trening. Mm. Jer tu bih volio da usmerim svoje snage, prosto. A ne da, neću kažem radim za druge, ali mislim da bi mi to bio fokus, pa onda naravno, i za druge. I to je sve. E onda, kako sad to izvesti kad onda COVID sve to poremetilo stvari, ali onda se pojavi interes, pa Evropska predstavnica kulture, pa Akademija Novi Sad, pa onda sam grad, pa onda platforma Srbija stvar, recimo, ja sam pre 2 godine prihvatio da budem njihov kao kreativni ambasador, i ali oni, ta ideja o povratku i pre svega promociji naših talenata u svetu, to je ono kao što oni rade. Da. Znači, to im je najviše. I sve to prosto se svelo na jednu tačku kao kombinacija, da se mi, i naravno familija tu, da je to prosto jedini odgovor, je da se mi vratimo tu. E sad, i ta sala u okviru grada koja je prva koncertna, službeno koncertna dvorana koja se sagradila u Srbiji, ne znam koliko godina već. Nakon Kolarca i Sava centar, ovo to i ne računam, nisu striktno koncertne. Nego to jeste. I onda su me pitali da li bih bio zainteresovan da vodim u stvari muzički program, odnosno da klasičnu muziku u okviru te sale. I da, jer ja sam bio umetnički direktor, u stvari bi to bio umetnički direktor tog jednog festivala u Americi, 7 godina u tom gradu gde je univerzitet, taj festival se zove DOCHA, D-O-C-H-A, kao Downtown Champagne, onako dosta eklektičan. Tako da sam imao tu iskustva nekog, drugi festival koji sam preuzeo prošle godine, Nei Suoni dei Luoghi, to je italijanski festival u zoni Trst, Udine, znači ceo taj deo. Friuli Venecia Giulia se zove taj deo. I to je isto ogroman festival. Tako da smo tu, da sam zaista, da sam uronio i u grad Novi Sad i u postojanje te sale koje se onda u stvari pripaja sad stotinama događaja koji su već planirani bili za ovu godinu, u stvari bit će od oktobra sad sledeće godine, od januara 22. oficijalno. Sve to nekako odjednom dobilo ono kritičnu masu i desilo se. U stvari je trebalo se desi ranije, ali zbog korone smo odložili sve za godinu dana. Da. Eto, to je to. A šta ste snimali sinoć? Pa sinoć smo snimali novogodišnji koncert koji će sad biti 13. Odnosno, bio je, da, kad se bude ovo pustilo. Aha. Ok, koji je bio, da, 13. januara za doček na RTS-u. I iako sala još nije gotova, njoj fali još 4 meseca, u stvari, da baš završe. Ali je dovoljno bilo da unutra može da bude toplo, da nam ne padne ništa na glavu i da mi i da akustika bude kako treba. Da, i da mi snimimo taj novogodišnji program kao
jedna prezentacija i Novog Sada i te nove sale i Evropske predstavnice kulture i Nove godine i tako. Da to sa... bude neka tradicija kao bečki koncert. Pa možda, šta ja znam, jer tu stvarno bit će mnogo, mnogo tih događaja. Mm. I, ovaj, i onda je to snimljeno, ali je snimljeno kao uživo u stvari. Mm-hmm. Nije bilo neki ponavljanja i to. I tu nam se pridružio i Vasil kao specijalni gost, jer će i on početi da predaje na Novosadskoj akademiji kao profesor od oktobra, tako da nekako sve imalo smisla. I to je sa Kameratom Akademikom iz Novog Sada. Znači, okuplja se jedan ozbiljan dream team, ono. That's pretty good. Da. That's pretty good. E sada, kako je izgledala tvoja tranzicija, kako izgleda zapravo tvoja tranzicija dolaska nazad u Srbiju i kako ti deluje život ovde nakon tolikih godina provedenih pa, u inostranstvu? Pa, neke stvari su baš poznate, jer prosto nisam, uvek sam jednom nogom nekako i bio tu, pa... Mm-hmm. Neke stvari su drugačije, kao što su drugačije između, ne znam, i Amerike i Italije. Yeah. Prosto, Amerika ima jedan specifičan način života, sistem, kako se ponašaju, sve je tako, prosto, Amerika. Već Kanada je drugačije. Yeah. Evropa, mu dođeš u Italiju, to je skroz druga jedna priča, i Balkan je treća priča. Yeah. Tako da, sam znao otprilike šta da očekujem. Imam tu isto i dosta prijatelja, tako da sad mi je drago da smo konačno tu, da ne moramo stalno WhatsApp i ne znam ja, Viber. Da. Tako da su neke stvari, kažem, sve zavisi mnogo od toga čime se neko bavi. Mm. Ja mislim za neke poslove, za neke periode u životu, neka mesta su... Prosto moraš tu da budeš, kao, ne znam, ako si u show biznisu ili na music theater, muzičkom teatru, Broadway, New York, nema drugo mesto. Da. Imaš to na drugim mestima, ali najbolje da si u New Yorku. Tako da sad, nakon evo 38, 35 godina u stvari profesionalnog sviranja i 23 godine, 21 godine pedagogije, hteo sam da se usmerim tu. I sad ima stvari koje će mi faliti iz Amerike, sigurno. Sigurno. Ima stvari koje su mi tamo smetali, koje će mi možda ovde smetati. Mm. To je svuda tako. Ne gledam to na taj način da čekam na mesto, na zemlju, na grad, da me nešto inspiriše, da mi da nešto. Nego razmišljam šta ću ja da radim. Šta je moj sledeći korak? Mm. Gde ćemo sa familijom, kako mogu da budem kreativan. Sve drugo, to je pitanje navike za mene. Još jednu stvar sam htio da te pitam, pa da polako privodimo razgovor o kraju. Mm-hmm. Čitao sam da imaš neku sumanutu violinu iz 19. veka. Da, pa iz 1700... Iz 18. veka? 18. veka. 1783. To je... pravio Giovanni Battista Guadagnini. Vodi se kao najveći majstor odmah nakon Stradivarija i Guarnerija. I zadnji kremonski, odnosno iz tog dela, iz tog perioda, zadnji veliki kremonski majstor. I imao sam neverovatnu sreću u stvari da... Gde si je nabavio, pod kojim uslovima? Pa koliko košta? Da, pa ono kao više od PlayStation, a manje od Space Shuttle. Otprilike. Toliko košta. Ne, pa to je aukcija bila jedna aukcija, aha, ali ja sam pristupio posle te aukcije, to je neka gospođa u Francuskoj koja je prodavala tu violinu, i jer skoro sve te violine važnije od tih većih majstora su evidentirane. Znači, ne možeš da nađeš nešto za koju se ne zna. Mm. Ali ta, i to takvog majstora, i to iz tog zadnjeg njegovog perioda, jer on je umro 786. Ovo iz 83. Te su najbolji, najređe, najtraženiji i tako dalje. I ona imala to u familiji 50 godina, nije ni svirana, prosto i tako i sad... U kakvom je stanju bilo? Pa, uspavanom, na neki način. Znači, ona je prosto nije svirana 50 godina, ali... Drvo očuvano, sve očuvano, to mislim. Da, ali ja sam imao jedan dan, to je isto sve je bilo, moralo da se desi, rekao bih, stvarno me sudbina nekako pogledala tu. I imao sam jedan dan da je probam. Obično ljudi uzmu pa danima, nedeljama probaju instrument, da li im pa. Ali ja sam
osetio da u tom instrumentu ima duša kao neko gledalo koje mi odgovara unutra. Iako ona nije bila, ne znam, nije bila nameštena uopšte, bila je nekako sa starom jednom postavkom. Sve to bilo drugačije, nesvirano je, malo uspavana, ali unutra je čučao lav. Da. I pomislio sam, wow, ovo samo da se sredi, i znao sam i čoveka najboljeg na svetu, zaista u Čikagu, koji održava sve, znači svi ko je ko, nosi kod njega violinu. I rekao sam, ovo kad se sredi, kad se rasvira, unutra je smaragd u stvari. I izgleda tako onako kao krvava Nutella. Ako crvena, tamna crvena, ne one žute neke violine, nego... I ovaj... I tako sam na neki način skoro na slepo, znači ona nije bila optimalna tad, ali znao sam da to... I uspeo sam da bio još neko, nisu mi nikad rekli ko je neki Francusko isto pokušavao, kao, pa je probao podjednom, kao morate da vratite violinu jer on hoće da je nosi u Francusku dve nedelje da proba. Drugim rečima možda i traži kupca tam. Znači sve to bilo dosta neizvesno, ali... Kada je to bilo? To je bilo pre tri, ima skoro sad tri godine. Da. I, a to se dešava, ovo što sam ja imao sreću, posle taj, ne samo evidentiran taj instrument, nego je u raznim katalozima kao fenomenalan primjerak kasnog rada tog majstora. Ovaj, kažem, to kako sam ja imao sreću, to se desi jednom u 100 godina. Da nađem to i da ta cena je uopšte ne pristupačna, nego zamisliva. Jer te su cene, ako se ide, ne znam, kod nekog dilera, nezamislive. Znači, Stradivari danas košta, ne znam, 8 miliona, 15 miliona dolara, Gvarneri 18 miliona dolara, mislim to da. Kao... Pff. Tako da to, ovaj, ovo je prosto, kažem, sudbina je dala ovaj instrument na čuvanje. Ja sam platio pravo da ga čuvam sada, da budem taj koji će ga očuvati, jer on je postojao 234 tad godine pre mene i postojaće i posle mene. Bez obzira da li je kao tvoj ili, da. Ili na pozajmicu. Da ga sviraš ili... ili ga čuvam. Da. Pa sviram ga i tekako, jer one moraju da se sviraju. Da. Vrednost pada u stvari ako... Ne pada vrednost, nego prosto upotrebna vrednost pada ako to drvo ne vibrira. I ono mora da živi, da vibrira. Te pore u drvetu se zategnu i kristalizuju. I recimo, njoj je trebalo jedno godinu dana da stvarno prosvira. Ona je prosvirala nakon 2-3 meseca, ali došla je prosto na svoje, kao jedan, skoro kao balon, jedna kasa koja se zategne jer je namenjena da bude pod tim pritiskom i da vibrira. I ako se ne svira, ona splasne. Ovaj, tako da, ali se čuvam je stvarno, to je ono, kao gde ti je sin tamo, ali violina... Van domašaja dece. Da, da. Jo, kad je krenuo sad sve, ono, ja kao, bratko, nećeš dugo ovo spipnuti. Ali, ovaj, da, nekad je bio baš ono, 3-4 meseca prva, sin nije mogao da podnese zvuk violine. Znači, ocenim jedan ton, ono kao, odmah počne da plače. Zamisli to, a? I misli se koja je ironija. Od svih ljudi na ovom svetu. Ovaj, i od sve dece na ovom svetu, evo, kao moj sin, ne podnosi. I onda je kliknulo, valjda sa 5 meseci, tu negde, odjedno je postao fasciniran i sad baš voli. Ali prvih 5 meseci ja sam... Pustiš mu, ne znam, The Antwort. Da. Super. Pustiš šta god, ono nešto... Super, ali klasika nije mogao da čuje jednu notu. Pustiš Paganinija. Ma kakvi, ne dolazi obzir. I to pre svega gudački instrument. Zaista. Mogao je ubijalo u pojam, da. Ali primetio sam da kod dece, posebno u tom uzrastu, kad su mlađe godinu dana, klavirske note im, klavir im baš prija. Pa ja, lakše je za razumeti i čak za proizvesti ton. Mm. Jer ti na violini da proizvedeš jedan ton koji nije stravičan, koji nije da ono ljudi beže i znaš ono zovu komunalnu i tako dalje, ovaj, treba ti godine praktično. Da. A na klaviru ne govorim, sećam se jednom Izraelcu, baš moj cimer je bio na Julliard od prvog godinu dana, vrhunski pijanista. Ja kažem, ma daj vi, ono, mislim,
svako može na klaviru da odsvira jedan ton. Kaže, da, ali problem su ovi drugi tonovi posle. Ali okej, okay, činjenica da lako možeš da shvatiš ono, koncept, dok na violini teže. Tako da jeste klavir lakši za početak, sigurno. Sa čime si se najviše mučio? Šta ti je bilo najteže da savladaš? I da li postoji uopšte nešto što nisi uspeo da savladaš? U čemu? Na violini. Pa, bilo je dela koja su teška tehnički, ali rekao bih nekada stilski nešto može da bude teže nego tehnički. Prosto da izađe tačno stil koji treba, da bude oba, da bude komunikativan, da zaboraviš uopšte da sviraš ti, nego da je samo to izraz. I to je nekad teže, to je veći izazov. Neka muzika je u tom smislu muzički mnogo teža nego tehnički samo da se odsvira. Jer za tehniku postoji metodologija na neki način. Znači kako doći, ne možeš da uradiš sad 30 ili 50 sklekova, pa dobro, počni sa 5 ili 10 i doći ćeš, ili stretching. Da. Tako i na neki način sa tehničkom, da, sa spremanjem tehnički. Ali muzički tu već nema jasnih smernica da ti neko kaže da bi došao dotle. Nego tu ima mnogo ispitivanja. To je u stvari izazov ne samo nekim delima, nego skoro za sve. Jer nema jedan odgovor. Nema jedan način da se odsvira nešto. I to mi je najveći izazov sada, da odaberem koji ću kako da odsviram nešto. Jer imam previše, ne previše ideja, nego prosto... Je li to kao ona situacija kad uđeš u restoran pa imaš ogroman jelovnik? Znaš, koji ima previše da. Jela iz kojih ne možeš da izabereš. Da, to je diner. To se zove diner u Njujorku koji ono... Znači, jelovnik ima 50 strana i kao, kako je moguće da u jednom restoranu imaš svaku životinju, ono, svaku pastu, pitu, šta god zamisliš ima. Da. Kako je to moguće? Ono je, pa... I kako izabrati. Da, i onda na kraju uvek izabereš nešto što je baš onako... A, da li je standard. Tako sa muzikom? Pa. Znaš, ti sad imaš u repertuaru. Da. Pa i da i ne, u stvari, jer na kraju krajeva, i što si pre rekao i... To je šta je dopadljivo, šta, koliko je toga da se dopadne publici, šta je da se dopadne nama i gde je spojna tačka, koji kompromis, da li ga uopšte praviti, ja sam umetnik baš me briga, kao Oscar Wilde koji je govorio da kad je umetnik u saglasnosti sa samim sobom, da se kritičari obično ne slažu. Da. I to jeste, mi subjektivno gledamo na ono što radimo, ali mislim da sa iskustvom, sa godinama prosto dobijaš kao jedan kišobran koji nadgleda sve, da može da se dođe do skoro idealnog kompromisa. Skoro. Ali opet, ako se ide na muziku koja je suptilna, koja... Onda to ne može da ide u neki ogroman prostor, recimo. Da bi ljudi zaista osetili žicu i strunu na žici, mora da bude intimnije. Prosto neke stvari ne mogu, ali to je i vrednost, okej. Okay. Da. Okej, okay, ne mora sve da ide na stadion i to. Tako da i nije komercijalno, sve što je komercijalno loše. Ne. To ima tu neku negativnu konotaciju, da komercijalno to odmah kao... Ne! Mislim, ako pogledamo neke od najvećih hitova, nekih od najvećih grupa u istoriji, recimo u roku popeto, pa jesu oni komercijalni ili nisu? Ne. Pa ja pomenuo si Queen. Pa recimo, evo, Queen. A radili su, koji je stil Queen? Ne znam. Simfonijski rok. Ne znam, rock. Ni oni. Simfonijski rok. Oh, darling, on, kao, I don't have a style. Znaš, ono, svaka pesma je drugačija, ali simfonijski rok, znaš, ono. Yeah. I puni Wimbledon, ne znam, i ono, Wembley, već da su svirali. Ovaj. Ali, kažem, tako da, mislim da je pre svega, to nije naše, da tražimo čak taj kompromis, nego da radimo ono u šta verujemo. Da sviraš, da veruješ u to što sviraš i onda ti ljudi veruju. Da li je to za 100 ljudi ili za 100.000, ne treba se previše opsedati sa tim, jer onda gubiš tu. Je li zadovoljstvo tačku. Na stupanju i dalje isto? Pa meni jeste, ja volim. Ja volim. Jeste isto još bolje u stvari, jer imam čak manje stresa sad nego pre, da tako kažem. Jesi li uspio da se oslobodiš treme u potpunosti? Pa ne može u potpunosti, ali
kao što je rekao... Znaš, ako si 93. svirao svoj 1000. koncert i danas 2021. kažeš da ne znači može... To znači da sam 1000 puta bio pod stresom. Ali, ne, to je jedan ovaj padobranac, taj instruktor, sećam se, pred moj, ne znam, 14. skok ili nešto. Ja i penjemo se sad i on... Ja se sav stisao, a kao neću da pokažem da sam se prestravio. Ovo, i zato čutim i prebledeo sam. I on kao, ma daj šta se brineš, imaš padobran. Kažem, pa da, ali to je i problem. Imam ono ranac na leđima, izlazim iz aviona, avionu ništa ne fali. Ej, znaš, ono, čovjek leti sve u redu, zašto moram da napustim? Ovo znam, ono tamo ne... On kaže, pa jeste, ovo što mi radimo je, rekao je, neprirodan čin u neprirodnom okruženju. Ti već neprirodno, znači letiš i onda napuštiš to, ono, napuštiš letalo. To prosto ne... Ali... On je, ja kažem, pa dobro, jel vi osjećate tremu nekada pred izlazak iz aviona? Pa on kaže, ima, ne znam, 4000 skokova. Kaže, pa ja i dalje imam leptiriće u stomaku pred svaki izlazak iz aviona. Samo je razlika što sada ti leptirići lete u formaciji. I to je to. I to je, svi ljudi koji rade sa strahom, odnosno koji se suočavaju sa strahom zbog svog posla, karakteristika nije da ne osjećaju strah, nego da rade to što su naumili uprkos osjećaju straha. Da. I to je samo to. Znači, stojiš, ne znam, pred izlazak na scenu ili iz aviona. Strah, ali nema misli da se ide nazad, nego i dalje radiš ono što si naumio. To je jedina razlika. Ja često govorim da je kod mene isto, kad god su velike stvari u pitanju bile, suočavanje sa strahom nije toliko suočavanje sa strahom koliko su uvek dve sile, znatiželja, radoznalost i strah. I nekako je ta radoznalost uvek jača od straha. Znači strah bude ogroman, a radoznalost bude malo jača. Da. Znači nisam uradio zato što sam želeo, nego zato što nisam mogao da ne uradim. Da. Znači, pa. Obično mi prvi korak bude taj, a posle vremenom nalaziš zadovoljstvo u tome što radiš i onda strah ostaje, ali on postaje kontrolisan. Jasno, da, upravo znači, tako. Anticipiraš ga, očekuješ ga, znaš šta te čeka, pa nekako naučiš rituale i aspekte pripreme za njega. Da. Znaš, i onda kada je sve, kada znaš šta se dešava, onda se sve to nekako lakše podnosi. To je, najgori je taj strah, stvarno zvuči kao fraza, ali strah od nepoznatog. Mm. Kad ne znaš od čega se plašiš, u stvari, od čega da se plašiš, šta da očekuješ. I to je... I na koncertu, pred koncert može da postoji ili pred izlazak iz aviona ili bilo šta, da, kad ne znaš šta te... Već kad jednom iskustiš bilo šta, već je lakše. Čak i ako je taj, to što treba uraditi i dalje, zastrašujuće opet, to iskustvo ublažava i tekako taj strah. I pre svega što si rekao, priprema. Po meni, što veća priprema, što bolje, jer to smanjuje... prosto neizvesnost. Povećava samopouzdanje, smanjuje neizvesnost i sad postoji neizvesnost. Da, imaš jednu šansu da otsviraš nešto, ali i dalje. Znači, taj drill je toliko jak da povećavaš verovatnoću da će taj jedan put da ti bude dobar. E, zašto sam od uvek želeo da pitam nekoga, ali nisam imao koga, zato što su potrebne dve stvari. Potrebno je da bude apsolutni sluhista i potrebno je da je iskusio sve moguće dvorane na svetu. Koje najbolje zvuči? Koja dvorana ima najbolju akustiku? Gde si ušao i bio u fuzonu? U jebote. Wow. Pa u Novom Sadu ima. Mislim, nešto, nije loša akustika, ali... pa... To je teško reći da ima jedna, zato što akustika je prosto živa stvar koja čak nekad je ogledalo maltene čitave nacije. Gde... oni koji su vrhunski majstori za akustiku rade to ne samo na osnovu geometrije sale, materijala, dimenzija, nego na osnovu mentaliteta naroda ili grada u kome, recimo, Island. Boje njihove su crna i crvena zbog lave. To im je u krvi. I ta sala tamo ima te neke boje, jer oni kad uđu tamo, oni su potpuno uronili u svoju kulturu na neki, u svoju zemlju. A onda
ta akustika na neki način ogleda baš to. Tako da je ona malo tamnija, ona ima rezonancu, ali je malo, ide na neke niže i sporije vibracije. Jer su oni takvi, to je njima u krvi. I to ko radi akustiku, to je mnogo više, kao i arhitektura, to je mnogo više od samo zvuka koji pluta po vazduhu u prostoru. E sad, neke druge, recimo u Japanu, akustike su veoma slične, skoro u svakoj sali. Su reske malo, preciznije. Takva je publika. Nikad ne čuješ bravo u Japanu, nego samo pljeskaju ovako i nestaju. Ti sviraš jedan bis, dva bis. Ja sam taj na turneji, imao sam 11 koncerata u 12 dana, to je bilo strašno. I na svakom smo svirali, baš sa Rohanom, na svakom smo svirali 5 biseva. I 5, znači pljeskao, i to baš ovako, to je neverovatno. Vidiš celu salu kako rade, to nigde je ozarene face, ali nema jedan da kaže bravo. I ne prestaju. Mi izađemo, odsviramo i dalje. I ta akustika je tamo oštrija, malo je onako preciznija i staklenastija. Recimo, Berlinska filharmonija ima drugu akustiku, malo zaobljenu. I tako, koncert Gebau. Tako da su to Carnegie Hall, velika sala, jedna stvar, ona srednja sala ima drugu. Sve to baš relativno. Tako da ja uživam baš u tome što su malo različite, što skoro osjetiš ukus tog jednog naroda ili podneblja gde si. Ako je sala fenomenalna, ako je taj koji radio salu zaista razmišljao o tome, onda se to oseti u vazduhu odmah. Ja se prilagođavaš onda sali? Da, da i ne. Jer mi inače sviramo sve kao u teatru malo jače nego što bi svirao ovako, ne znam. U sobi sve malo više artikulisano, jer to je ipak mali instrument koji sad treba da puni salu od 3000 mesta, koje su iskreno prevelike za ono što mi radimo. Danas te moderne sale, 2500 mesta, 1800 mesta, 3. To je ono, čuješ ga. Da. I te violine sad zaista najveće imaju tu frekvenciju, to nije volumen, nego frekvencija koja prodire, da isto čuješ tu, čak je, čuješ srednje, recimo ako slušaš jednog Stradivarija na 2 metra, ono ne zvuči ništa posebno. Ali onda odeš ili Gvadanini, odeš ili Gvarnerija, znači te neke najveće, odeš u zadnji red te sale i čuješ isto. Ništa jače, ništa, nego isto. Jer to je frekvencija koja ima to ono kao taj jedan, skoro kao subwoofer. I to je ono što nosi u ne volumen, nego frekvencija. Tako da u suštini ako imaš veliki instrument, dobar instrument, onda on dopire do onoga koji sluša mnogo lakše, ne mora da se mnogo menja, ali ako je suv ambijent, recimo u Italiji ima mnogo tih lirskih teatara, odnosno za operu, tu moraš da sviraš sve malo duže, ti kratki potezi ne valjaju, je prosto nema ništa drugo da popuni zvuk između nota, nema dovoljno života. Oni su dobri za reč, za glas, za operu, ali ne za instrumentalnu muziku, stvari. Tako da tu onda treba svirati sve možda sa više vibrata, sa dužim notama, da prosto taj zvuk ne prestaje tek tako, jer kad stane, ne ostane ništa. Da, da. To, u tom smislu, da. Da, da. Ali vodiš računa o svom sluhu. On kao, znaš, i vidiš sa čepićima, ušima. Da. Pa da i ne, to više kad treba da spavam negde u avionu, pa ono, to i maska, ali ne da sad hodam ulicom i ne znam, nosim čepove recimo. Da. Nisam. Za sad još okej, sluh. Donekli vid. Kao kad je ovaj Steve Carell došao kod Conan O'Brien i kao napunio 50 godina, komičar jedan došao. I ovaj, znamo ko je, da. Pa znamo ako oni koji možda... Da, da. I ovaj ga pita, ja, so, znaš, kao ono, kako se osjećaš? Sad si napunio 50, on kao, yes. Kao, pa, ima neke razlike, osjećaš neku razliku. On kao, pa ne, samo malo osjećam u glavi i u telu, ali sve drugo je super. Tako da još se koprcam. Da. Hvala ti puno na razgovoru. Hvala tebi. Hvala ti puno na dobroj volji, na vremenu, na trudu i bilo mi je veliko zadovoljstvo da te upoznam i da razgovaramo. I kao što kažem, ovo je sada u
dnevniku moje majke, razumeš, vrhunac mog života i moje profesije. Tako da, kao žao mi je. Tako da odavde sledeća letnica će biti dosta teška da se dostigne. Hvala ti puno još jednom. Uživat ćemo u svakog projektu. Sada si ovde pa ćemo imati prilike da se sretnemo više puta. Pozdravim i Vasila puno, želimo mu puno sreće, pozdravimo ga i ovim putem i to je to. Stigli smo do kraja. Hvala svima. Ćao. Ćao.